I počinjemo emisiju. Sada predstavljamo gosti. Primer iz dr. Vesna Jovanović, ortoped, hirurg. Ortopedski hirurg, kako se kaže? Ortopedski hirurg. Još da ste pedijatar pa da ima tri. Dobro. Osim ako nećemo rodno da usaglašamo pa da kažemo ortopedska hiruškinja. Ali vi ste, ali ne, vi ste i predsednica Lekarske komore bila. Bila u prošlom mandatu, sada više ne. Dobro, ali imate i to iskustvo danas, im je to vrlo važno. Gorki talog iskustva imam, da. Moram prvo dame, dr. Milica Komnović, lekar opšte prakse, dobar dan. I prof. dr. Branimir Nestorović, happy of lekar. Muškinja. Muškinja. Muško na doktor. 12.000 ljudi trenutno čeka pregled na magnetnu rezonanci. I u jednom momentu je dr. Nestorović u našoj emisiji rekao da su zdravstvene ustanove postale nešto kao samousluge i onda dođe pacijent i kaže: ja moram da uradim magnetno, mene toliko boli glava, ne prolazi od ovoga, od onoga, ili žiga me rame i tako dalje. Da li je moguće da smo došli do toga da uvažavamo želje pacijenata, pošto smo već ustanovili da je hipohondrija epidemiološka pojava u Srbiji? Ako ja treba da odgovorim na to pitanje, ja zaista mislim da se te visoko sofisticirane metode dijagnostike upotrebljavaju potpuno neselektivno. Znači, postoji to što vi kažete da neko hoće da radi ono što želi i on to može da uradi u, sada je to omogućeno jer postoje na desetine magnetnih rezonanca samo u Beogradu, gde vi možete to da uradite privatno za svoj novac. Imate neku tegobu. Veliki je to, doktorka, novac. Pa znate, ljudi to hoće novac, na knjižicu, ali to je nekih, ja ne znam koliko to košta, ali sigurno su stotine evra. Tako, negde oko između 150 i 200 evra. Zavisno šta se radi. Lakše je da odim na knjižicu da je kinji mog lekara dok mi ne da uput. Da, ali onda ćete čekati na red dugo, a vi ste već potpuno sigurni da se sa vama nešto vrlo ozbiljno događa i onda želite da to uradite odmah. Samo niko to još nije vidio. Ali to se i nameće kao opšti model ponašanja. Mislim, klinički pregled i neke druge metode koje su legitimne u pregledu se sada potpuno minimalizuju i smatra se da je to skoro šarlatanstvo ukoliko odmah ne uradite skener ili magnetnu rezonanciju ili nešto. A doktorka, danas ako lekar krene da vas pipa, vi možda ga tužite? Pa ja mislim da dotle još nismo stigli. Pa nismo ni daleko. Ali morate da imate bar neku sestru kao svedoka da je to u medicinske svrhe, a ne u neke druge. Pa jeste, ali kažu da mnogi doktori imaju humanitarnu funkciju, da pojedini ljude niko ne bi ispipao da nema doktor i doktorki, jel tako? Ima i tog. Znači ima to i kao humanitarno. Pa evo, ja ću vam otkriti jednu veliku srpsku tajnu. Žene imaju veš odvojeno za lekara. Moja majka imala. To mi je za leda i Bože. Moja majka imala veš za lekara jer je smatrala da kod lekara mora se ide u novom vešu. Sa velikim poštovanjem, ali ne iz nekih erotskih pobuda, verovatno, nego ne znam, ja više nisam sigurna. To je karakteristično za lekare u Primorju, naročito, oni su tu da pomognu tamo gde su žene same, a muškarci negde daleko na moru. Mornari, da. Takva im je struk. Dakle, to je veš za ne daj Bože, ili očigledno postao za daj Bože. Dakle, doktore, posljednje što čovek danas, posebno na zapadu, to je nešto o čemu smo govorili i to su prenule sve dnevne novine, da danas lekar nema nikakav kontakt sa pacijentom, nego dobije jednu fasciklu puno papira, tamo crteži, skice, brojevi, zarezi, to da pročita, ja mislim, ne znam ko. Pa to je ta sad, vidite, i kaže naslov pre neki dan i kaže veštačka inteligencija će preuzeti lekarski posao za, ne znam, 20 godina. Ja mislim lično da to nikad neće se desiti, naravno. Mislim, to je potpuno nemoguće. Pa ne. Ima jedan mnogo ozbiljan razlog zašto je to nemoguće, a mašina ne može da ima empatiju prema pacijentu, samim ti ne može da uspostavi kontakt s pacijentom. Mislim, ne verujem da će to ikada se desi, ali sad je to doba tehnike došlo. Mislim, i lekari kao što sam ja, koji pregledaju pacijente, stvarno deluju neobično pacijentima. Meni se stalno dešava da kad dođu, recimo, dolaze povremeno odrasla osoba, ja kažem, skinite se, žene me gledaju kao da sam seksualni napasnik. Pa tužiće vas, doktor. I kaže, zašto se skinem? Kažem, pa da spregledam. Ona kaže, zašto? Pa kaže, radila sam spirometriju. Ali spirometrija meri, recimo, na primjer, protoke kroz velike disajne puteve, ali je potpuno drugačiji nalaz na plućima. Mislim, mora da pregledate pluća, srce, ono što ja moj student učim, pipnati jetru, slezinu, onaj elementarni pregled, to traje ukupno 7 minuta, 6 minuta traje. I za ti 6 minuta dobijete više informacija nego... Sećam se, kad sam bio student, ja sam imao fantastičnog profesora, profesora Veljovića, koji je meni vodio vežbi, od koga sam kasnije radio nekoliko godina, i on kaže meni, idi mali tamo, uzmi podatke tamo i pregledaj nekoga.
čoveka, ja ga ispregledam, ono sve, kao ja sad srećan dođem i kažem, i on kaže, dobro, zbog čega on tu leži? Ja kažem, ne znam, nefrologija i tako dalje. Pa kaže, jesi ga pitao? Ja kažem, pa, pitao sam ga. Čovjek je imao, nije imao nogu. Pošto sam ja njega samo poslušao srce i pluća, on je bio pokriven ovaj ćebetom, on nije imao nogu, mislim, tako da sam jedino zaboravio da napišem da nema nogu. Je li tako? E, to je sadašnja medicina. Svako gleda svoj organ i svi se bave jednim organom, je li tako? Ima tu čak i smešnih situacija da moj drug nije govorio sa mnom, jer je on je očni lekar i kaže, ja sam stručnjak za prednji segment toka, kao ne može da primi neko pacijenta. Ja kažem, obre, reko, sad počelo oko i prednji levi i desni kvadrant, četvrti kvadrant, razumeš ovoga. To je malo preterano. Ja mislim, lično da to je preterano. Ja sam i veštak sudski, na primjer, imala sam slučajeva gde čovek leži, na primjer, na ORL klinici, zato što krvar ima povraćaj iz usta i tako, a na kraju niko nije ni pogledao da je on operisao, na primjer, mesec i po dan ili dva meseca pre toga vratnu kičmu i došlo do proboja gnojnog sadržaja u nazofarings, u taj zadnji segment usta. Oni kažu, sve u redu, sve u redu, sve u redu. Znači, fokusiraš se na svoje, da li krvari iz nosa ili iz usta, a u stvari je razlog negde sasvim drugde. Zato je vrlo važno to što kaže naš pregled, mi imamo propedevtiku koja zahteva inspekciju, palpaciju, vi morate da sagledate, ja sam ortoped, da pogledate kako čovek ulazi, kako hoda, kako seda, da pogledate svaki segment, jer iz toga možete saznati čitav niz informacija koje ne možete saznati nekim drugim metodama koje nisu pregled. Znači, važno je i jedno i drugo. Znači, u ovom trenutku kad imamo to o čemu govorimo, magnetnu rezonancu, skener, rengen, ultrazvuk, da, ali on nam pomaže u mnogim situacijama, ali ne treba da se ide na to po pet puta u toku trudnoće na ultrazvuk ili novorođenče po pet puta da radi ultrazvuk kukova ili tako nešto. Upravo je to tema posebno u trudnoći, ali i kukovi su negde zaista mnogobrojni problem u Srbiji. Međutim, prvi krug je upravo kod vas. Dakle, vi ste oni kod kojeg dođe i kaže, doktorka, nije mi dobro. I ono što je najčešće, oni nam daju 7 uputa i onda mi tako obilazimo, zakazujemo, sekiramo se da bi vama kasnije vratili sve te papire, da bi se ispostavilo da nam je pao imunitet ili prolećni umor ili... Ili nešto slično. I ja moram da vam kažem da prilično dugo sam lekar opšte prakse, a imala sam fantastične profesore svoje vremena. Recimo, bio je neki tu profesor Nestorović kod kojeg sam ja svoje vremena počinjala, jer sam bila i klinički lekar i zaista mislim da 90% naših lekara opšte prakse naučilo je pravilno da sagleda situaciju. Ali zbog sadašnjih protokola i praktično zahteva pacijenata što smo krenuli na samom početku, vi ste apsolutno u situaciji da ste bespomoćni. Da pogotovo u državnim ustanovama vi imate veliki broj zakazanih pacijenata, veliki broj pregleda. Koliko imate vremena za pacijenta, jer dok sam radila u državnom domu zdravlja, u proseku sam imala pa 10 minuta za pacijenta. I moram vam priznati da to na samom početku mi je bilo previše malo, a i pacijenti su me gledali baš ovako kao što kažete. Kad kažem, hajde prvo da vidimo, da vam izmerimo pritisak, kad mi žena kaže, ba znate, ja žurim na pijacu, pa ja sam došla samo po lekove. Da, pa dišće i cene, da. Pa mislim, prioriteti su prioriteti. Pa onda vidite zapravo da pacijenti su naviknuti negde, da dolaze kod lekara opšte prakse samo po ono što njime treba i što oni već definitivno smatraju da treba da im bude uređeno. I to je problem koji se prenosi sada i na privatnu praksu, gde mi pokušavamo sada da se vratimo na to da pre svega lekar opšte prakse treba da bude taj porodični lekar koji treba da zna sve o vašoj porodici, vašim porodičnim navikama, vašim bolestima, o svim tim stvarima koje su za vas bitne pre nego što vas pošalje dalje, jer sve ovo o čemu smo mi do sada pričali i tu spirometriju, pa i to može da uredi lekar opšte prakse, da uredi primarnu trijažu, da uredi EKG, da ne pošalje samo sa dijagnozom i NOPS dalje i on je pokriven.
On je uradio najvažniju stvar, prosledio je. Da, mi imamo baš taj osjećaj da često kada neko nije siguran šta nam je, kao da čeka da nas se otarase, da smanje odgovornost i kaže, znate šta, ja sam pulmolog, vama su pluća dobro, ja sam kardiolog, vama srce radi. I kao, i na kraju izađemo sa gomilom papira, bez jedne terapije i bez dijagnoze, a stvarno nam nije dobro. To je vreme za korenite promene, zaista, koje treba da počnu od lekara opšte prakse. Znači opšte prakse. Koje zaista treba da pregleda pacijenta i da uradi elementarnu dijagnostiku koju može da uradi i koja će mu dati osnovni uvid da li taj pacijent treba da ide kod specijaliste i da se ove stvarno sofisticirane i skupe dijagnostičke procedure ostave zaista za neke ozbiljne pacijente. Osim što su skupe, primarijus dr. Gradimir Dragutinović, radiolog, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Osim što su skupe, magnetna rezonanca, skener i ultrazvuk, da li su opasni? U principu svakako ne. Prvo dan kad se razgovara uopšte o algoritmu pregleda, mi moramo da razgovaramo da prvo lekar opšte prakse, naravno, odnosno nadležni lekar ili onaj ko je zadužen već po kartonu ako pacijent boluje od neke hronične bolesti, dobro pregleda pacijenta i postavi prave indikacije. Te indikacije po algoritmu i de facto ne samo ceni i opasnosti od pregleda, nego zahteva dobru procenu i kome poslati, znači koliko je neko ko radi na tim aparatima i dovoljno dobro obučen. To je suština ključnog problema koji je danas kod nas u državi, znači ne opasnost od zračenja, odnosno štete koje mogu te radiološke metode da naprave, jer nije, praktično njih nema, nego kad i kako i kome uputiti. Dakle, ultrazvuk recimo potpuno je apsolutno bez ikakve štete. Ali mnogi se neće složiti sa vama. Vaše kolege, većina se neće složiti. Dakle, mi smo svi poludeli kada je Tom Cruise svoje ženi kupio 3D ultrazvuk za kuću. Da mogu stalno da gledaju njihovu bebu, da li spava, da li trlja oči, da li raste. Ispostavilo se da je to ne štetno, nego da je maltene bilo pogubno po te bebče. Moramo početi od dijagnoze. Elementarna stvar je edukacija, pre svega doktorskog kadra. Edukacija, znači ne samo radiologa, a naravno i radiologa, nego i drugih specijalnosti, odnosno lekara drugih specijalnosti. Dakle, pričati o nekom privatnom 3D ili 4D real-time ultrazvuku je potpuno besmislica. Kontrolisati i gledati bebu u nekom prvom ili drugom mesecu, odnosno dok je još praktično se i ne zove beba, nego plod, beba dobije ime posle otprilike trećeg meseca, kažemo, sama kontrola ne zna se da li može da načini štetu i de facto se i ne preporučuje. Dakle, ultrazvuk nema ni jednog stručnog rada, obzirom da sam imao prilike da prođem ceo svet, koji objašnjava, odnosno daje tumačenje da je on napravio, odnosno činio neku štetu pregledanom pacijentu. Ali je i nemoguće da je potpuno benigno. Doktorka, molim vas, ultrazvuk. To nije najuže polje mog bavljenja, ali s obzirom da se bavim ultrazvukom kukova kod dece, to sam malo i više iščitavala nešto. Taj ultrazvuk, to je na nivou od 3 do 10 MHz, on u stvari deluje na tercijarnu strukturu proteina. Šta je to? Na neki način ih denaturiše. Nisam vas razumela. Vi imate, znači, proteini su koji sačinjavaju ćeliju i ljudski organizam, svaki segment organizma, su izuzetno kompleksne strukture. One nisu samo skup aminokiselina, već su one pakovane u neke lance, u nizove, u spirale i ultrazvuk taj, na toj frekvenciji, na neki način remeti tu strukturu. To se pokazalo zaista tačnim. Što znači da kako možete spekulacija. Znači, evo i primarijus Dragutinović je ipak rekao da ne može se tako malo dete pregledati ultrazvukom tako puno, zato što može dovesti neko oštećenje, do nekog oštećenja. Malo čas ste to rekli. Znači, postoji neka bojazan. Medicina to nije dogma. To nije nešto zacrtano, a da neko ko kaže nešto drugo da je on jeretik, nego mi pokušavamo da pomognemo pacijentu i da mu damo najbolje. I ta zapitanost i neki strah nije nešto iracionalno. Evo,
sama ta činjenica da tako malom detetu ne bi trebalo tako često raditi, jer tad se radi, razvijaju se organi, strukture, dele se ti listovi mezenhimalni i tako, znači da je mogućnost štete veća, ali ne isključuje mogućnost da, da ta šteta postoji. Naravno, što god se duže izlaže, ta opasnost je veća. I znači, mi uvek merimo šta je benefit, a šta je šteta. Znači, ako nam je to neophodno, na primjer, na kraju prošlog veka je kao zakonska regulativa uvedeno da se radi screening ultrazvučnih kukova kod dece. I to je izuzetno pomoglo ortopedskim hirurzima, jer se praktično broj iščašenih kukova sveo na apsolutni minimum. Samo ono ko je potpuno zanemaren i nije pregledan, jer ako malom detetu radite ultrazvučni pregled i vidite da je kuk plitak ili je iščašen, onda možete nekim širokim povojem, nekim različitim metodama da, sprečite eventualno operativno lečenje. Znači, to je zaista pomoglo. Prosto, da li vi mene pitate da li ultrazvuk koji je stalno uključen ili mikrorerna koja non stop radi, televizor koji non stop radi, da li je to štetno? Pazite, štetno je stalno hodati, naravno. Štetno je stalno sedeti u automobilu, jer postoje određene isparenja, odnosno gasovi koje pušta i motor. Razgovaramo ne o delu čoveka, ne razgovaramo o metodi, nego o upotrebi određene metode, kada se koristi, zašto se koristi, ali i tada je ultrazvuk apsolutno bez ikakve štete. Dakle, doktore, evo čemu, kako smo počeli. Magnetnu rezonancu u Srbiji čeka 12.000 ljudi. Koliko rezultata sa magnetne rezonance se vrati kao sa dijagnozom, a koliko ih je negativnih? Najviše negativnih. O tome govorimo. Dakle, preko 80% nalaza sa magnetne rezonance kažu niste ni trebali da dolazite. Jeste, ali... Stante, hajdemo ovako. Koliko mi imamo Formula 1 i vozača za Formulu 1? Juče je bila jedna sjajna akcija, se nabavio ultrazvuk. Ja mogu reći, odnosno magnetna rezonancija. Bila je vrlo uspješna akcija, prenosio mislim i RT1. I mogu da vam kažem, pre svega, ljudi idu kao nekad, idemo na VMA ili idemo u kuću. Postavlja se pitanje ko vozi tu mašinu, odnosno ko gleda uopšte magnetnu rezonancu. Ko je indikuje? Znate zašto je najčešće indikuje čeka tih 12 ili 52.000 ljudi? Čeka zato što drugi doktori su dovoljno lenji da odrade sve ostale procedure. Da pogledaju, provere, ima algoritam procedura. Nije samo to, opitajte doktor, oni su čuli za rezonancu. A čak ti se traže. Mogu li ja tražiti? I kažu, molim vas, dajte rezonancu, završimo s tim. Ali i taj koji traži, morate ga pitati, a zašto traži? Drugo, koga traži? Zato što je hipohondrija prva dijagnoza. Dobro, to je onda lečenje neke druge vrste isključajeva na tu rezonancu. Može. Ajde čemu, doktore Nesarović. Ja lično mislim da su sve te dijagnostičke metode najopasnije za rentgenologe i one koji rade to. Jer pacijenti ipak relativno retko idu na te procedure. Kad vi kažete da li je neka procedura, tehnika opasna, ona je opasna za one koji rade, prvenstveno. Ali postoji jedan izuzetak, to su deca mala, ovo što je rekao Gaga. Znači, postoji jedna neverovatna studija iz Kine, koja je rađena 25 godina na 2700 dece, u kojoj su oni radili nešto što je etički neprihvatljivo u zapadnoj Evropi, pa nije moglo da se uradi, oni su to uradili, Kinezi nemaju taj problem, očigledno, koji imamo mi. Oni su devojke koje su bile trudne i nameravale da izvrše pobačaj, namerni pobačaj, vodili na ultrazvuk i izlagali su ih različitim dozama, različitim vrstama ultrazvuka u tih prvih, recimo, 10 nedelji. Onda su pobačene fetuse, znači ono decu koje su bila pobačena, ispitivali. I tu su promjene neverovatne nađene. Znači, odmah da vam kažem, zaključak te studije jeste da pre 8 nedelje života ne bi smeo da se uradi ultrazvuk, uopšte. A kasnije, najviše, oni kažu, najviše 2 puta po 5 minuta, nek 3D, 4D, ovo što je moderno, nego što je slabiji ultrazvuk. Zato što se to sad zloupotrebljava, ljudi vole da vide da li dete sisa palac. Na koga liči. Na koga liči, da li je muško, da li je žensko i tako dalje, pa pola sata onaj drži sondu. To su talasi, skalarni talasi, kao zvučni, ultrazvuk. Znači, talas ide, sabija tkivo, reflektuje se delimično i to prima aparat, a onaj drugi deo prođe kroz tkivo. Tkivo koje komprimovano se vraća i oslobađa toplotu. I to se koristi u fizijatriji, ali tako da se greju. I to tkivo koje se vratilo nazad, koje se zagrijalo, se ošteti, naravno. Prema tome, ako vi odete na ultrazvuk srca, ako odete na ultrazvuk jetra, to je kratka ekspozicija, odrastao čovjek, tkivo je relativno, neke promjene sigurno postoje, ali one nisu bitne. Ali ultrazvukista koji stalno drži sondu, on će poslije vremena primijetiti da mu malo zglobići
ne funkcionišu kako valja. Ovi što rade na magnetnoj rezonanciji imaju grtoglavice, glavobolje, malo im svetluca pred očima. Rengen, kao hirurg, mogu da kažem, i mi u sali smo izraženi rengenskom zračenju. Radimo u nekim periodima i hromozomalne preglede te i da se vidi. To je kumulativno dejstvo. Mnogi ljudi koji su na početku... Ja se izvinjam, imamo nekoga na vezi koji već neko vreme čeka. Molim vas, zapamtite gde ste stali. Dobar dan, izvolite. Da, dobar dan. Hvala vam na strpljenju. Izvolite. Ja mogu da pitam. Da, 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 izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Hvala lijepo, pozdravim vas i sve u studiju. I malo duže čekam, ali nema to veze. Bitno je da ja dobijem odgovor od ljudi koji su specijalisti za to. Recite. Ja sam snimala pluća, trebala sam da operišem oči, pa su mi tražili pregled pluća, pošto imam štitastu žlezdu i tako dalje. I onda sam imala više puta upalu pluća i onda mi je doktorka otkrila da imam neku kao flekicu, ali ona smatra da je to zastarelo, ali ipak me poslala na skener u Sremsku Kamenicu. I ja sam izvršila taj pregled. Međutim, meni je, verujte mi, od tada dosta loše. To je od jednog snimanja, koliko sam razumela, na skeneru, jel? Na skeneru, da, ali prethodno sam krajem decembra prošle godine, odnosno 2018, da, pravila sam, odnosno snimala sam pluća, a 5. aprila skener pluća. Dobro, to znači, vi ste imali u pola godine tri zračenja, da tako kažem. Tako je, tako je. Dobro. Ne znam da li ste čuli sve. Pošto sam ja ekspert za te stvari. Recite. Prvo pitanje, odnosno prvo da vam objasnim jednu stvar. Današnji, pre svega, rentgen aparati nemaju nikakve veze s rentgen aparatima koji su proizvedeni ranije, kao što je to bila Morava, 47. 8. 50. ili 50. 60. godina ovog veka. To su sada vrlo moderni aparati, sofisticirani, u kojima je doza zračenja koja praktično može da ostavi neki trag na pacijentu, odnosno da ošteti biološki materijal, čitaj čoveka, je toliko mala, zahvaljujući detektorima, da je gotovo zanemarljivo. Ranije smo mi morali da upisujemo, jer su aparati jako puno zračili. Sad su to veoma meka zračenja i ponavljanje može da se vrši, a naravno, mi više to praktično i ne pratimo, jer su doze zračenja toliko zanemarljive, a korist od tog snimanja beskrajno velika. Dakle, nakon 2-3 snimanja klasičnim aparatom rentgen, pacijent obično upute nekad i ranije, zavisi naravno od dijagnoze, upute dijagnoze, odnosno kako je stanje pacijenta na skener. Zračenje skenera je gotovo minimalno. Ljudi, rentgen cev daje izuzetno blagu dozu koja pada na detektore koji su ultra osjetljivi. Znači, mi imamo digitalizovanu sliku koja se pravi uz pomoć elektronike, a količina X zraka koji prođe kroz čovjeka je gotovo zanemarljiva. Možemo se vratimo na priču i snimanja dojki kod mamografije, što je mnogo zanimljivije. Da izazove tumor pluća, rentgen pluća ili skener pluća, to nisam čuo, to nema u literaturi. To je tema koja je završena pre nekih 30 godina. Toga više nema. Naravno, možemo da razgovaramo koliko puta snima neko. Kod malignih bolesti se ne postavlja pitanje uopšte koliko puta, jer se prati da li tumor raste, da li reaguje dobro na citoterapiju, da li treba da se radi hirurška terapija odmah ili brzo ili već odloženo itd. Znači, pojam ozračenosti pacijenta, takvog pacijenta mi u Srbiji, odnosno u Evropi, nemamo. Nemoguće. Ili nije ispitivano do sada, šta je uzrok? Nemoguće. Ja sarađujem dugi niz decenija, kao i Nestor, moj drugar, sa Institutom za pulmologiju, koje vodi sjajna ekipa, profesorka Violeta Vučinić, i to su sjajni stručnjaci, zaista, naravno, isto i na VMA. Znači, više kuća imamo koje imaju odlične stručnjake. Vrlo sarađujemo, vrlo pratimo i gledamo da broj tih zračenja, za ne daj Bože, smanjimo na minimum. Kod dojki radimo ultrazvuk. Gledamo da bude jedna mamografija. Ako je nešto sumnjivo, pored one palpacije i pregleda, idemo na magnetnu rezonancu. Nikakva šteta.
kontrolišao, pratio magnetnu rezonancu, apsolutno nikakva šteta. Čekajte, doktore. Prvo, doktorka, vas smo prekinuli. Ajde, ovo iz ugla pacijenta, ajmo. Ja sam samo govorila da ja kao hirurg, na primjer, za jedno pre podne nekad budem izložena mnoštvo ekspozicija kad radimo sa tim rengenskim aparatom koji je tu i zbog toga Institut za medicinu rada smatra za shodno i dalje, iako su ti aparati tako sofisticirani i dobri, da u intervalima od godinu dana ili od dve godine se rade pregled krvi i na eventualno te neke hromozomalne aberacije što radi i rengen tehničari. Znači da neka... I koji su rezultati? Pošto mi znamo... Postoji oštećenje, neka minimalna. Znači, to nije ni sporno za rengenska zračenja. Minimalna ili ne, ali oštećenje su tu. To i znamo. Da, postoje, ali aparati su zaista bolji. Muka, gađenje, povraćanje. To su prvi simptomi. Šta je najosjetljivije? Evo žena kaže... Ne doze od zračenja. Ček. To nije sigurno, mislim, kakva goba od jednog. Isto tako je ugrožen kao i nas ovde, petoro koji sedimo. Problem je vazduha koji je ionizovan, jer prolazi ih zrak. Taj vazduh i pacijent, ali ono što je važnije, osoblje koje je stalno tu guta. Na to gutanje vazduha i gutanje praktično mogu da reaguju receptori u jednjak, odnosno želucu i 12-prašnom crevu. I prvi simptomi koji mogu da se pojave, ja ne pamtim sa ovim novim aparatima da je neko imao problem. Drugo, vrlo sarađujemo sa profesorom Jovićem, odnosno naravno kućom koja je zadužena za praćenje, mora da se prati, prati se krvna slika, prati se krvna loza, da nema nekih aberacija. Ti zračenja, zahvaljujući zaštitnoj opremi, zahvaljujući maskama koje imaju, rukavicama i tako dalje, i udaljenosti, jer zračenje pada sa metrom, odnosno daljinom, mogu da vam kažem da ja u svojoj karijeri poslednjih 20 godina nisam čuo da je neko imao tegobe, odnosno neke probleme što se tiče ozračenosti ili štete po pitanju skenera. Apsolutno ne, po pitanju tamo da je najveće zračenje. Ali vi niste čuli, sa druge strane, da, bio je jedan smrtni slučaj čovjeka, jeste bio u vašoj struci, jeste bio u pitanju malignitet, međutim, po priči njegove familije, to je, govorimo, u pitanju je otac kolege, pa ne bi. Govorimo o ljudima koji sumnjaju baš u to kojemu je bilo radno mesto, posebno što je čovjek otišao u penziju pre 15. godina. Dakle, da, postoje i zastarali aparati, vrlo često postoje ne ispravni aparati, a što se tiče pedijatrije, ja nisam doživjela da neko od osoblja napusti tu salu, već deca ko deca pomeraju se, mrdaju, ostane i mama, on kaže okreni nogu ovako, okreni nogu onako, držite je ovako, držite je onako. Dobro, ali oni imaju štitnike za genitalije i tako nešto. Prvo mi malo... Ako se vratimo samo... Izvinite, izvolite. Ajde, kaži, ti si dama. Ako se vratimo na početak, da sve te probleme ne bi imali, da ne bi imali preopterećene radiologe i hirurge i da ne bi imali uopšte priču o tome da li je pacijent izložen prevelikoj dozi prečestim dijagnostičkim analizama, ako vratimo se na to da sve to radi lekar opšte prakse i da se radi pravilna trijaža, da zaista pregledamo svoje pacijente pre nego što ih uputimo dalje. I uopšte pitanje, znači, ja mislim da ne postoji lek koji nema neželjena dejstva, ne postoji metoda koja nema neka neželjena dejstva. Dejstva su kumulativna tokom vremena. Teško je to proceniti. Došli smo do toga da aspirin može da bude koban. Pa može, sve može da bude kobno. Popijete pola kile soli, isto će da umrete od hipertenzivne krize. Prema tome, ne radi se o tome. Radi se o tome o nekritičnoj primjeni dijagnostičkih metoda. Ovo što kaže Gaga, kad imate pacijenta sa karcinomom, pa nema tu razmišljanja da razmišljate da li će da mu uradite, da li mu je štetna magnetna rezonancija ili da li mu je štetan skener. Naravno će da mu uradite, njemu to život zavisi od toga. Radi se o tome da gomila ljudi leči svoje psihičke probleme idenjem na magnet. 80% nalaza sa magnetne je negativno. Gospođo, možemo li da okrenemo priču na opačke? Ako uzmemo da je smrtnost od ovih uređaja svih koje ste pobrojali, da ne nabrajamo još koji postoje, jedan. Ajmo da uzmemo kolika je smrtnost od lažno pozitivnih i lažno negativnih rezultata, odnosno neznanja ljudi koji rukovode, odnosno rade s tim mašinama. Neznanja ljudi koji rukovode. Tako je. Tako je. Dakle, nulta tačka o kojoj možemo da pričamo, ne o zračenju, nego ko sve indikuje da se to radi, a mora da indikuje doktor, ne može pacijent sam da dođe i da kaže ja hoću skener, to ne biva. Može traži ultrazvuk, može traži magnetnu rezonancu, ali angiografiju, ona čini nešto što... Šta je to?
snimanje krvnih sudova mozga ili nekog dela tela, sam ne može, mora da ima indikaciju i da ga uputi, da ima uput, da je to potpisao lekar opšte prakse ili radiolog, ili lekar neke druge specijalnosti. E sad, možemo da razgovaramo o važnijoj temi, koliko su ljudi edukovani i koliko znaju da rade na tim aparatima. Dakle, sviđa mi se to što se lekari ovde ne slažu, ali mi se ne sviđa što se posle druže i smeju na pauzi. Pa dobro, družina. Nikad ne slavi. Bolje se gleda kad se raspravljate. Dragutinović je bio prvi čovjek koji je radio na našem skeneru, ali tako bio? Tako je. Čekajte, vi ste studirali kod Nestorovića, a vi ostali vi se znate. Pa mislim, mi smo svi studirali kod profesora. Ukoliko smo dovoljno stari da budemo studenti. Ja sam studirao kod njega. I vi ste studirali. Da. Vama je bio razredni. Šalu na stranu. Dakle, stali smo kod toga da je u suštini najvažnije ko rukovodi tim aparatom, jer smo mi krenuli, ali ne date uput, ja idem privatno. I onda odvojimo neki novac koji nam treba za neke pametnije stvari, damo privatniku, tamo se pojavi neko lepši, ljubazniji, sve miriše, čistije, čuje se lagana muzika kao ona iz liftova, i oni mlate sa onim pola sata, obično nam nađu nešto, pa to leče za još tri puta više para. Šta da radimo? Kako mi da znamo ko treba time da upravlja? Ta muzika u liftovima se zove music, ona i po hotelima, evo. Jes, jes. To je pod jedan, pod dva. I to se plaća. Prvo što bi što bi trebalo da pitate kad uđete u privatnu praksu. Pošto? Ne pošto je, nego pitate tog koji će da vas pregleda ko je on, šta je on, koje titule ima, odnosno kad je bio na usavršavanju i koliko ima objavljenih radova. Dobro, možda zamislite situaciju, ajde u državno i bi me odmah izbacio napolje. Uđem, kažem, dobar dan. Zašto vas izbaci? Vi hoćete da platite? Državno. Pa vi pitate jagode, odakle su jagode. Znači, ako platim, onda sve imate na sajtu svaki ustanovi. Pošto tamo ima pepela i tako, pa ne jedete tu salatu. Znači, pitate, gospodine doktore, gde ste vi bili na usavršavanju? Šta vi znate? U ovoga čoveka je uložen ogroman novac. I zato je poznat kao Nestor i svi znaju za decu i čitaju njegove i komentare, znaju da je referentan lik. A šta treba da mi kaže radiolog pa da kažem dobro, ajde ti mi uradi ultrazvuk? Dobro, ajde vi. Šta treba da vam kažem? Šta, koliko ima iskustva, šta treba da čujemo pa da mu verujemo? Dođite kod mene u prijatnu praksu pa ćete čuti razgovor. I vi ste privatni? Apsolutno da. Pa nama je to isto kao da ste s Novog Zelanda, ja sam to sad rekao. Ista stvar. U pozitivnom ili negativnom smislu? U tome da ste nam nedostupni. Nije tačno, uopšte nije tačno. Kako nije? Zamislite od penzije... Nije tačno ni za državnu praksu, odmah da vam kažem. U kliničkom centru, mol, u kome sam. A radite i državno? U državnom kliničkom centru. Ja sam zamjenik predsjednika Savjeta za zdravstvo ove naše države. Molim vas. Pacijenti koji imaju po redu hitnosti, po značaju, po onome što se napravi u trijaži, ne ono poslao me Pera, Mika, Laza, da vidi, hoće da vidi nešto. Dolaze, postoje ljudi koji su edukovani, i na toj magnetoj, i to savršeno imamo magnetne rezonance. Evo, 3 Tesla, 1,5, zlatan standard, 1,5 Tesla. Rade ljudi, referentni, profesori, asistenti, docenti. Zar vama ne zvuči opasno 1,5 Tesla? Ne, to pasa još. Što se tiče snage, to za vas uopšte kao pacijenta nije interesantno. Interesantne su sekvencije, šta to znači? Na koliko planeta funkcioniše? 20 do 70 militesla. A vi meni, mili Tesla, a vi radite sa mnom kao da se sručilo 15 do 20 planete Zemlje na moju kuk ili mozak. A to je opasno. To ne, apsolutno ne. Proveravali su, proučavali, radio sam jako puno rada i sad učestvujem u dosta projekata, tako da možete pitati jeste li u nekom projektu, ja ću reći jesam. Pa da pitate ako vas i zanima koji, oko hipofize, na primjer, koji je jako zanimljiva. Znači, ako vas sad muči kuk, imamo čovjeka koji je referentan za kuk, tako i u kliničkom centru. Ja se bojim tog pregleda, magnetna rezonanca, generalno polje sa kojim se ona, na osnovu koga ona funkcioniše, ne može da bude zdrava, obzirom na to po kojoj količini funkcioniše cela planeta Zemlja. Da li me razumete? Potpuno. Znači, jedan magnet na ruci menja nešto u organizmu. Nemojte, molim vas da... Nemojte, mešamo... O tim stvarima... Pa ja, zato vas i molim da gledaocima objasnimo da to nije baš nešto što ako mi ona ne da uput, ja ću da odem kod vas privatno, pa ću da platim, pa će... U našem magnetnom sistemu vam ne može lekar opšte medicine dati uput za magnetnu rezonancu. Ne postoji ta mogućnost. Postoji samo specijalista. Samo specijalista. Samo u tercijarnoj zdravstvenoj ustanovi specijalista može da uputi. Jedna kontraindikacija za magnetnu rezonanciju je pacemaker. Zašto? Zaustavi ga. Kao i sat,
briše magnetne kartice, znači to je apsolutno. Tetovaže? Nema nikakve veze. Relativna kontraindikacija, nekoliko ih ima. Kaže veštački kuk, nije tačno. Možemo da uradimo i sa veštačkim kukom, i sa stentom, i sa stentovima, odnosno klipsovima u mozgu. Sve zavisi kako se pripremi pacijent, znači može. Da li može čovjek sa šrafovima, ugrađena pločica ovdje mora se vaditi, ček, da vidimo koji deo tela. Rame, može se postaviti čovjek, što mi kažemo na opačke, da uđe nogama u cevi ili postoji manji aparati. Znači ima varijanta ako je neophodno za dijagnozu kod magneta, odnosno magnetom. A što se tiče štete, jedna od kontraindikacija za koju sam se ja raspitivo, koja je vrlo interesantna, eto to temu možemo da načnemo, ona interesuje posebno Nestora, šta biva ako neko uđe na pregled magnetnom rezonancom, a u međuvremenu je ostao trudan, odnosno ostala trudna? Mi ne znamo u prvih mjesec, dva mjeseca, tri mjeseca, ako ta osoba ostane trudna, ne zna da je trudna, pregleda se ili neko indikovao pregleda magnetne rezonance, recimo glave, kolena i tako dalje, da li to magnetno polje deluje na plod star do tri mjeseca? Deluje. Preko tri mjeseca nema veze. Deluje. Deluje, lično sam dobila savjet da očistim, kako vi to zovete, plod, to se u Crnoj Gori zove zametak. Dakle, nakon snimanja u 11. nedelji, sva preporuka je bila da se plod očisti. E, vi, recimo, ta priča potpuno ne drži vodu. To se desilo? Oni, to što ste vi radili, to zametak se kaže koliko ja znam i na srpskom jeziku. Nisam ja dala zametak, sad je u školi. Što se tiče toga, znači da mu nije škodilo. Sve provere, moje višedecenijsko iskustvo, tražio sam i razgovarao sam s velikim brojem eksperata na zapadu. Rekli su, nije preporučljivo, ali ako se dešava, nema ni jednoga i jedinog razloga, imao sam bezbroj slučajeva, sve su rodile normalnu decu. Ali sve. Podsjetit ću vas neke davne godine, to Nestor se seća, vi se ne sjećate, kad je bila variola vera. Bilo je pitanje vakcinaši, ne vakcinaši, imali smo skoro jedan sjajan kongres o vakcinašima, ne bih pričao uopšte, to je mafija, teška mafija. Da li posle vakcine protiv variole vere, osobe koje su bile trudne, smeju da rode? Smeju. I sve su rodile normalno decu. To imam i u porodici. Tačka. Dobro. Imamo nekog na vezi. Dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja bih vas sve skupa lepo pozdravila i pitala bi, imala bi jedno pitanje da pitam. Recite. Moj muž je operisao karcinom pluća. I ide na te redovne kontrole na 6 mjeseci, sad ide na godinu dana i upravo ide na taj CT pregled svaki puta. I poslije toga on ima strašno velike probleme 3 dana, to je mučnina, povraćanje, štucanje ga, 3 dana štuca ne prestaje. Pa čak mora i da injekcije, da ide i da prima neke injekcije da bi se malo to smirilo. Pa bi molila da pitam o čega je to, da li je to od toga, da li je to neka reakcija ili neki... Ili, svaki put baš posle kontrole na CT, on ima iste simptome. Tamo, na primjer, ujutro ima snimanje, popodne već to kreće. I 3 dana ne prestaje da štuca. Da štuc. Hvala vam što ste se javili. Dakle, prva gledateljka, druga gledateljka, obe kažu mučnina, gađenje, povraćanje, štucanje i opet povezuje sa kontrolama na CT. Znači, pošto sam ja prilično opsednut time zadnje 20 godina, mi smo bića koje žive u magnetnom polju zemlje i ponašaju se vrlo shodno tome. Imate recimo taj fenomen da krda životinja pasu tako što im je glava okrenuta prema severu, a s oproštenjem onaj zadnji kraj prema jugu. Znači, recimo, na primjer, sad znamo kako ptice selice pronalaze da lete hiljadama kilometara, ima jedan protein, kriptohorin se zove u oku, kojim one tačno vide magnetno polje zemlje, zato oni kitovi se nasuču, recimo, kad se malo magnetno polje zemlje, sad nešto pobeglo, kažu, ulevo, onda oni odu malo ulevo pa se nasuču. Prema tome, mi smo isto živa bića iste prirode, što bi rekli, i sad mi znamo da mi imamo receptore u mozgu za to. Znači, svi naši neuroni, a naročito epifiza, znači ona ta žlezda iznad hipofize, koja je vrlo interesantna na žlezda, koja svetli plavo u mraku, recimo, naprijed kod male dece može se vidi kad je tanka lobanja, mi imamo te ogroman broj tih kristala magnetita i mi reagujemo, naš mozak je jedan merač magnetizma prirodnog zemljenog. I ako vi stavite magnetno polje, tu će doći do nekih promjena.
Kakvi promjene, mi još ne znamo sasvim dobro, zato što zavisi od intenziteta, dužine trajanja, orijentacije polja. Pa sad ima statički, recimo, verovatno ovo što kaže Gaga, ta statička magnetna polja su mnogo manje štetno nego ta dinamička, ta pulsna, kad se menja, jel tako? I tako dalje, u svakom slučaju to ima neki efekat na nas. To je mnogo teško proceniti sve. Znate, to je, kako bih rekao, znači vi ćete uvek, doktori su takvi, studija pokazuje jedna ovako, druga studija pokazuje onako. Ono što jeste, što mi zanemarujemo jeste da kad pacijenti treba da idu na bilo kakvo rentgensko snimanje, bez obzira, slažem se s Gagom, sad su digitalni rentgeni, mnogo su manje doze. Ja sam nekad radio bronhoskopiju našem starom rentgenu, kad sam pogledao dozime trpka, kad nisam pao u nesvest. Mislio sam, to je to, rekao, sledeće transplantacije kostne srži, ili tako. Sad su mnogo manje doze, ali pacijenti se ne pripremaju. Vi imate biljke koje su takozvane adaptogene biljke koje mogu da vas zaštite od radijacije. Recimo, ginseng je jedna od tih biljaka. To su takozvani prirodni adaptogeni. Recimo, kod radijacione bolesti primjena ginsenga ima fantastične zaštitne efekte na organizam. To su, ona sadrži proteine koje mi zovemo adaptogeni proteini. Koju stvari... Ali mi nikada nismo dobili recept ili upute za to. Ne. Mislim da većina lekara čak nije ni čula za to. I mogu da se informišu, što kaže, postoje vrlo radove. Postoji cijelo jedan časopis koji se zove Ginseng Research se zove. Izlazi već nekoliko godina, jednomesečno. I vrlo interesantno. Recimo, najveći deo tog časopisa se upravo bazira na zaštiti od ionizujućeg zračenja koji poseduje ginseng. Recimo, znači pre nego što idete na snimanje. Ali ima nešto jednostavnije, zeolit, bilo šta što može... Pa ne znam za taj zeolit, ja moram priznam da o tom zeolitu toliko malo znam da mi ne bi se petlio uopšte u tu priču. Za ginseng je potpuno jasno da je adaptogen, ali tako? Ginko ima dosta slična dejstva, ginseng je najveći. Znači, ako već idete na neko snimanje, pogledajte malo šta možete da uradite da minimizujete ta nežna dejstva. Ne sporim, naravno, da jedan veliki deo tih nežnih dejstva je psihogen, odmah da se razumemo. Znači, pacijenti očekuju... Pacijenti očekuju da imaju neku reakciju na snimanje. To je poznata priča. Mi smo dosta radili kliničkih studija i vi ćete vidjeti u svim kliničkim studijima pacijenti se žale na muku i na povraćanje. Znači, kad date placebo, ono kad nema ništa ne date, ali tako, ne date lek, 6-8% pacijenata se žali na glavobolju i na placebo. Jer vi imate taj efekt da pacijenti kad idu nešto što je sofisticirana metoda, nešto što je ono vrh kao ovoga, oni očekuju da tu nešto se desi, ali neobično prođete kroz magnet i skener, ništa vam nije. Mislim, prođete pa izađete, ali tako. Nekako prosto moraš da imaš neku reakciju, što bi rekli kod mene sedaciju u Vrenovcu, dobar lek mora da ima nežna dejstva, ali tako, mora da ima reakciju. Tako da, ja mislim da jedan deo tih neželjenih efekata sigurno jeste vezani i za psihičke komponente. A neka doza zračenja sigurno postoji. Kolika je ona, kakva je ona. To ja ne verujem lično. Ja znam za te studije, da ne znam, oni koji idu na skener, recimo glave, ja mislim, je li tako kako? Glava je problematična, to je čvrsto tkivo i tu se najviše energije sakuplja. Pluća nisu, pluća su vazduh. I svi ti zraci prolaze kroz vazduh, ne apsorbujući se mnogo. Ali recimo, ovi koji snimaju glavu, ima ti neki kao, ako ide često na skener glave, možda bi, ne znam, tumor i tako dalje. Ja lično ne znam nikoga, stvarno, mislim, imamo, nažalost, ovu decu koja su oštećena, koja jako često idu na skenere, i za svoju karijeru, ja nisam vidio da neko od njih dobio. Naravno, uzorak je mali, pretpostavljam, kad bi neko uzeo malo više. Mali ili ne mali, ali dovoljno je da se i vreme praćenja tako. Mislim, jer magnetna rezonanca nije decenijem, ona je tek u ovom milenijumu postoji. Zato se plašim, doktorka, zato se plašim. Ali doktorka, zato se plašim. Znači, nama su potrebne godine da bi nam neko dokazao, mnogo godina, da bi nam neko dokazao da je nešto zaista nije štetno. Mnogo toga je povučeno. Pa jedna izvesna zapitanost je uvek dobra. Po mom mišljenju kao ortopeda, ne smo čovjek da bude usko u okvirima svoje struke. On mora da se informiše i o biljci, i o tradicionalnim lekovima, i o homeopatskim. I da sve to zna i da na neki način, ako nešto zna, na neki način i da prenese na pacijenta, a odnos lekar-pacijentu je odnos potpunog poverenja. Znači, na pacijentu je na kraju da odluči šta će da prihvati, a šta bi vi rekli ovoj ženi? Dakle, mučnina, povraćanje, glavobolje, štucanje. Ja mogu ja da dam odgovor na to. Prvo, da vas podsjetim. Magnetna rezonanca uopšte nije nova metoda. Ona je davno smišljena, Rabi je dobio Nobelovu nagradu 47. godine prošlog veka. Ona je u aktivnoj upotrebi od 84. 5. godine u Evropi. U našoj zemlji od 89. godine. Znači, 3 decenije ta metoda radi, kad je nešto 3 decenije, ne možete kaži da je novo. To sam ja rekla, 3 decenije nije. Number one. To veliko vreme. Skeneri su još stariji, naravno. Za njih je Hauswild opet 72. godine dobio Nobelovu nagradu za otkriće tog aparata i ovo što je rekao Nestor. Gde skener može da napravi štetu? Ne treba ga previše koristiti, može da poremeti staklasto telo što se očiju tiče.
može u fertilnom periodu, odnosno kod mladih ženica, da napravi eventualno problem s hipofizom. Ali to mora da se snima 50 puta, a ne jedan put ili dva put ili tri put. Više se i ne snima, snima se na magnetnoj rezonanci. Decu, Nestor kad pošalje, radimo u anesteziji. Gde? Na magnetu. Zašto anesteziji? Mi smo podigli prvi magnet, Nestor zna, u Tišoj klinici, to je jedna od najboljih klinika na svetu. Prvi smo podigli magnet za decu u istočnom kompletnom bloku. Nijedno nije imalo nikakvu štetu, molim vas. Ali nikakvu. Prvi smo radili i anestezije. Znači, kad kažem decu, čak i nedonošat, iz ovog instituta za nedonošat, koje sjajno vode sad stručnjaci, naravno, sa odličnim rezultatima, o skeneru isto da ne pričamo. Skener je mnogo bolji, daje bolje rezultate, jer nema poverenja što se tiče pluća. Nijednog pacijenta nismo videli da je dobio malignitet, odnosno štetu od onog broja indikovanih snimanja koje je imao. A šta onda vi kažete ove žene? Ovo što ima pacijent, neke tegobe, pitanje, mi uvek u šali kažemo između ušiju, neka dođe kod nas u privatni centar, može i tu, odmah da dođe, da napravi skener. Tvrdim, ali tvrdim, štucanje ili tako neke tegobe, od snimanja na skeneru, snimanja pluća je potpuni nonsens. Pitanje šta pacijent koji je oboleo teške bolesti još ima, šta primao terapije, pitanje psihičkog statusa, pitanje milion nekih drugih elemenata, svaki čovjek kosmos za sebe, ali od samoga snimanja, to ne mogu da kažem prvi put čujem, imaju ljudi raznorazne tegobe. Često smo ulazili, Nestor zna, uđemo, držimo dete za ruku ili nogu, mladu neku osobu, čak i starije, ima klaustrofobije, sedimo s njim pored aparata. Bezbroj, ja sam pored jednog vrlo, vrlo poznatog čoveka iz sporta, sveta sporta, stajao i pravio mu društvo uz magnetnu rezonancu, ali ne misleći uopšte će se vidjeti nešto desiti. Znači, potpuno razgovori o nekim štetama, pogotovo kad je indikovano. Gde je problem? Problem je ove vaše waiting liste. Pa se uzimaju aparati. Pre svega što svi misle će i magnet doneti dijagnozu. Da. Neće, zato što nisu edukovani. Dakle, škole, ultrazvuka, tri dana. Jel ima neko u ovoj Srbiji da je edukovani? Kupuje on, ove nema ko da radi. Ovi naprave, da ne kažem u kojom gradu, to znate, počelo je sa Prištinom. Naprave školu za magnetnu rezonanciju ili školu skenera od četiri dana. Ljudi, pa šta kad se vojska služi 15? Ja sam ima rekao da Bog da svoje dete pregleda ili svoju mamu tišno i postavio dijagnozu. Kaže, nemoj da me vređaš. Doktore Dragutinović, pa vi ste predsednik zdravstvenog saveta ili potpredsednik član, pa valjda vodite računa o tome kako se edukuju ljudi da obavljaju te preglede. Vodimo računa, ali pazite, vi imate čak situaciju da čovjek kaže, mora dobije kurs, pusti, nemoj da zvocaš, imamo i kardiologe, jer ako ima kurs neki doktor, onda možemo da kupimo ultrazvuk. Ali vidite šta je problem još drugi. Znači, jeste problem edukacije lekara. Drugi problem je što ljudi nerealno očekuju dijagnozu, a nekad ne mogu da postave dijagnozu. Malo smo pričali. Vi, šta pokazuje magneti skeneri? Prostorne lezije. Nešto što je tumor, što je nekad krvarenje i tako dalje. Ljudi očekuju kad imaju glavobolju da vide šta im je sa glavom. Neće videti. Ne mogu da vide. Pa naravno, vidi se struktura samo. Ne vidi se funkcija tog organa. Postoje sad i neke druge magnetne rezonancije, kakve će bolje znati od mene, ta neka ERA je ovakva, onakva, koje mogu da pokažu malo funkcionalne, mislim, i neke regione mozga gde je veća prokrvljenost. Ja sam mislila da je jedino rješenje za uzrok glavobolje da se ode na magnetnu i vidi šta je. Ja mislim da magnetnu nikad ne kažem. Sekund, samo da kažem da bi znali pacijenti. Neurolog vodi priču. Ili neuropsihijatar, ili psihijatar. On, gledajući pacijenta, uzme sve analize. Da bi zaokružio sliku, da bi napravio jedan lep goblen ili jedan lep vitraž, kako god, traži i magnet i onda ovo postavlja punu dijagnozu i daje adekvatnu terapiju. Sama magnetna rezonanca, radi magnetna rezonanca ili ultrazvuk ili skener, budalaština, znači sve su metode komplementarne. U internoj medicini, gospodin je kao ortoped, ona vodi priču, ona kaže hoću taj i taj deo i razgovara sa radiologom. Ona zahteva, uradi mi to, hoću ovakav presek, hoću da vidim ovu merenje eventualno što ja znam, denzitete i tako dalje. Ajmo ovako, u nastavku emisije odmah posle pauze da razgovaramo o tome šta tražite kada dobijete uput za rezonancu ili bilo šta. Dakle, morate se raspitati ko time upravlja, koji je to deo dijagnoze, nastavljamo sa pričom da li je štetno ili ne, koje preglede treba izbjegavati, ima nekih vrlo neprijatnih, pa ih mi sami
zaviznika. Niko nije tražio, molim vas, uradite mi kolonoskopiju, molim vas, uradite, i išao na kolonoskopiju 15 puta. Dakle, to sve u nastavku emisije odmah posle reklama. Nastavljamo emisiju posle ručka na temu da li savremeni pregledi mogu da nam štete, doktore. Znači, moram da vas pitam zašto onda kada žensko odluči da bude radiolog, svi skoče na nju, pa nemoj žensko si, nisi rađala, a vi kažete nije štetno. Ko to kaže? Sad, ko to kaže, ko to laže? Ja znam, evo pitajte doktoru sa kim se sve poznajem i družim iz vaše struke lekarske, kada čuju za radiologiju, žene se plaše. Nemojte, molim vas, da mi kažete da je apsolutno bezbedno, a oni obučeni kao pratnja predsednika. To panciri, to se zatvara, to su vrata kod sefa Narodne banke. Pa evo da vam kažem, mi smo jedina država u svetu koja još uvek poštuje neko starinsko radno vreme od 6 sati. To nigde ne postoji. Pa ne postoji ni kod nas, to samo u vašoj struci. To samo državna služba. Ja govorim o našoj struci, odnosno, pa naravno o državnoj struci, jer tu većina radiologa radi, a ne o privatnoj struci. Dakle, radno vreme čak i u delu privatnih struka je isto tako 6 sati, poštuje se, znači, onaj državni. Zašto ako nije štetno? Oni su u ono vreme kad su aparati bili štetni, odnosno kad se nije čak ni znalo dejstvo. Podsjetit ću da je Marija Kiri umrla upravo od zračenja, ne znajući i grejući se i tako dalje. Sad sam htjela da vam kažem, ako je zdravo, šta bi s Marijom? Govorimo o Mariji Kiri i o radioaktivnom zračenju, plutonijuma, odnosno uranijuma, koje nema nikakve veze sa ih zracima. Za koje je opet potrećen Konrad Renner dobio Nobelovu nagradu 1902. godine. To je treće Nobelova od juče. Tako je. Najviše ih ima iz medicine, baš iz radiologije. Ranije su bile kecelje jako teške od olova. Po 8 do 12 kila. Žensko da nosi to, recimo, 2, 3, 4 sata, preteško. Pa maska, kad sve se to sabere, i aparati koji jako zrače. Drugo, ja pamtim vreme kad su se nosile naočare, se adaptira čovek po pola sata, da bi onda u mraku gledao koje kakve preglede. Toga više nema. Nema više gastrografije, nema više snimanja želuca, jednjaka, tankog creva, debelog creva sa onim kontrastima. Sad se sve to gleda endoskopski. Čekajte, kako se zvalo ono što se pilo, ono grozno? Barium. Znači, barium ne postoji. To je pojem koji pripada istoriji. Tu su bila najveća zračenja i tu ste se sunčali s pacijentom, to smo pod znacima navoda, i nije bilo zgodno da u to vreme žene rade. U to vreme, ja vas posjećam, odakle, ta floskula koju vi kažete, žene u Americi nisu imali ni pravo glasa, koje su dobile, ako se ne varam, 61. godine. I niko za to nije dobio Nobela. Pa šifrižant. Jeste, za to je dobio Metak Martin Luther King. Jeste. I on je zaštita olovom. Dakle, sada procedure koje se izvode, zahvaljujući... Da li smo mi našu opremu u državnoj službi do te mere usavremenili, promenili, obnovili, da zaista može i pacijent i radiolog da budu bezbedni? Apsolutno da. Ja obilazim celu Srbiju, a i šire, ali govorimo o mojoj Srbiji. Znači, apsolutno bezbedna, apsolutno dobra. Drugo, da vam kažem jednu stvar, sva oprema je uvezena. Ranije deo opreme pravio je i Niš, koji je, nažalost, uništen, tako da toga više nema. A sva oprema de facto i de jure i de facto je novije proizvodnje, dobrim delom nemačka, delom američka, delom japanska. Ja sam imao prilike da budem... Osim Japana, ovi ostali nam nešto ne misle dobro. Niste mi baš ulili poverenje, ali dobro, po pitanju proizvođača. Ček, vi se možete da vi onima se vozite američkim, ako se ne varam, Boeing je isto američka kompanija, a Airbus isto pripada Evropi. Imaju oni i druge avione, doktore, imaju, osjećamo mi posledice radijacije od i Amerikanaca i Nemaca. Nemojte, molim vas, da spajamo ta dva. Šalu na stranu. Vi ste rekli jednu od važnih stvari, sad bi zaista volio da se koncentrišemo na to. Ko upravlja to mašinom? Dakle, mi nekada volimo da vidimo mlade ljude, smatramo da su entuzijasti, da će nam više pažnje posvetiti, da imaju manje samopouzdanje i da su zato više koncentrisani. Sa druge strane, dok ne vidimo nekoga koji ima zdravo, dobro iskustvo, opet pa ne verujemo. Šta mi treba da pitamo radiologa ili bilo koga ko upravlja aparatom kako bi znali da smo u pravim rukama? Svojevremeno je na skeneru u urgentnom centru bila nalepnica koju sam ja lično nalepio. Piše, mozak mašine si ti. Dakle, bez doktora iza mašine praktično nema ni dijagnoze, odnosno nema dobre procedure, nema dobroga niti rada. Niti kvalitetnog rada, niti da nešto valja.
Vaše pitanje je zanimljivo. Ako hoćete da vodite dete kod nekog dobrog doktora, pogledajte koliko sedih vlasi ima, znači ima odlično iskustvo. Primer nam je gospodin Nestorović. Pa to znači da niko ne treba... Mlađe ljudi i žena pregleda. Govorim, govorim o iskustvu. Kada govorimo o hirurgiji, vrlo, vrlo delikatnom delu hirurgije, ranije je bilo pravilo da hirurg mora biti ipak mlađi čovjek. Zahvaljujući pomeranju ove starosne granice, drugačijoj ishrani, sistemu vežbi, treninga i tako dalje, vi imate primjer i Bumbaširevića koja je sjajno operisao vašu koleginicu i to u lepim godinama, gotovo pred penziju. Imamo još nekoliko stručnjaka koji dolaze kod nas, drže predavanje iz Francuske, odnosno iz ovih, ja bih rekao, prijateljskih zemalja što se tiče bar medicine, koji su u dobrim godinama, znači 65, 67, 70 godina, Kuli je dolazio kod profesora Bojića u posetu sa 75 godina. Dakle, pomerilo se i to i u zavisnosti od hirurga koliko ga prati sreća da ne dobije giht, reumu, koliko on vodi o sebi računa. Vi imate konačno i glumca Richard Gira koji se ženi sa 71. godina, dobija dete. To je ranije bilo nezamislivo. Sve možda u Hercegovini kod nas. Crnoj Gori i koje kude. Znači, hoću da kažem se te starostne granice bitno pomerle. Nemojte, molim vas. O čemu nemojte? Pa ne znamo da li, mislim, on je dobio dete zvan, znate kako majka, majka. Žena mu je dobila dete. Da, možda je dete Hercegovac, možda je sin Richard Gira Hercegovac. Mislim da je nedopustivo to da sad govorimo da li neko star ili mlad. Vi uvek imate neko ko je vaš učitelj, vi ste njegov đak, nikad niko nije sam. Znači, čovek ne može da, mora da zna šta zna i koje su njegove granice, taj ko pregleda. Svejedno da li radi na aparatu ili je specijalista ili radi bez aparata. Vas na rengen, vratite se sa snimkom. Najčešće je uputi za rengen. Prosto kost se vizualizuje rengenskim snimkom. I da li je prelom dobro namešten, da li postoji nešto, dovoljan je rengen. Ili ako je nešto malo ozbiljnije, onda se traži skener. Jer magnetna rezonanca uglavnom pokazuje strukture mekog tkiva. Znači, koštano tkivo se vidi na rengenskom snimku i prosto protokolima nekim unutar bolničkim ili, pošto državni protokoli ne postoje, ali neka praksa, taj vodiči dobre prakse, znači vas vode ka tome da morate da napravite snimak pre preloma, pre repozicije preloma, nakon repozicije u nekim fazama pregleda, jer to ima i neki sudsko-medicinski aspekt. Ako vi nešto od toga izbegnete, možete doći u situaciju da negde pogrešite, da nešto prenebregnete, da ne vidite. Naravno, ne selektivno. Ako se desi da neko zaista ima strah, ili da je dete malo, ili da je dete kilavo, ili da mi lično za sebe imamo strah, da li je moguće uraditi nameštanje preloma da se izbegne rengen? Dakle, da li može ultrazvukom? To je svakako moguće. U istoriji čovečanstva ljudi su nameštali prelome i lečili pre nego što je izmišljen rengen. I to čak ne je loše, ali na ovom razvoju, na ovom stepenu razvoja medicine, prosto rengen za prelom je nešto što je uobičajena stvar. Znači, vi imate prelome... Ali evo trudnica sa prelomom. Eto, takva jedna osoba, njoj će se reponirati prelom bez snimanja. Ne, opet s rengenom, sa zaštitom, molim vas. Sa zaštitom ili sa nečim olovnim... Imaju kecelje. Decim. Mi smo razvijena država u Evropi. Imaju kecelje, napravi se zaštita. Malo čas sam govorila o tome da i deca imaju štitnike za genitalije. Dakle, prekrije se malom detetu kad mora da se pravi snimak, prekriju se oni organi koji su, ne znam, vrat zbog štitaste žlezde, genitalije i tako, kad je nešto neophodno. Ali, recimo, postoje neki protokoli za traumu gde vi dobijete šamar, recimo, ili vas neko udari, prosto je skoro sigurno da nemate ništa, ali se po protokolu tom za traumu rade skeneri glavi. Nekad su u urgentnom centru, to ćete vi znati, uradi preko 100 skenera za noć zbog nekih tuča. I tu su ti rezultati koji su negativni. Ali se prosto zbog straha da se ne propusti neko moždano krvarenje, skriveno, koje se ne vidi i da se takav pacijent pusti kuće, onda se radi takav čitav niz snimaka jer je to odredio algoritam, odnosno protokol za traumu. I još nešto. Nije to negativno. Rezultat. Pazite, drugačije je presuda i tužba ako on ima neki prelom ili štetu u mozgu. To je teška povreda. Ako nema ništa, opet je pozitivna dijagnoza jer je onda i
opterećenje, ono koje je naneo tu povredu, potpuno drugačije. Drugačije se sudi. Ja vas razumem, ali kada... Ali vidite, znači, ja moram da kažem, ja sam, kako bih rekao, ja sam onaj takozvani optimistički skeptik. Znači, ja lično mislim, vi vidite, sve to tačno da je to relativno neškodljivo. Ali ja bih rekao ovako, mi evolucijono nismo imali prilike do skoro da upoznamo rentgenske zrake, magnetnu rezonancu i tako dalje. Naše telo to ne zna. To je nešto što nije postojalo. Znači, naš organizam ljudski koji se razvijao par miliona godina, recimo, na primer, mi smo imali prilike da upoznamo infektivne uzročnike razona za razvijenu rezistenciju, za nju da se prilagodimo na promenu načinu života i tako dalje, na socijalne uslove i sve. Mi nismo imali vremena da se prilagodimo za mikrotalase, recimo za mobilne telefone. Naš organizam nije uspeo da razvije te mehanizme. To se razvija tokom hiljada godina, desetina hiljada godina, ja bih rekao pre. I vi sad imate taj problem da naš organizam ne zna kako na to da reaguje. Prema tome, mi ne možemo da izmerimo te suptilne promene, je li tako? Mi znamo da svako rentgensko zračenje malo čvokne DNK. A sadašnja teorija starenja je da se oštećuje DNK, mitohondrijalna DNK i da kad dođe da ona se mnogo ošteti, obnavlja se, je li tako, ono, obnavlja, potrošite onu telomeru, to je to, doviđenja, hvala, doviđenja. Prema tome, sasvim je sigurno da neki efekt postoji. Koliki je on, kakav je, kako je teško izmeriti. Ali, naš organizam je razvio samo jedan jedini mehanizam da se bori sa svim ono što nas napada, taj mehanizam se zove zapaljenje. Kad vas napadne infekcija, vi imate zapaljenje. Kad imate prelom, zapaljenje pa zaraste. Kad imate ovo zapaljenje. I vi sad imate faktore koji mi ne znamo, naš organizam šta da radi s njima. On ne zna šta radi sa zračenjem mobilnog telefona i on razvija zapaljenje koje nije potrebno i ne može da mu pomogne zato što agens nije taj, ali će se sigurno razviti. Prema tome, pitanje ekspozicije, dužine trajanja. I zato ja mislim lično da ljudi ne treba da se snimaju ako nisu bolesni. Znači, treba da budete bolesni da bi se lečili. Meni se sviđa to što medicina veruje da će da pronađe takav preventivni pregled da čoveka dijagnostiku napred. Sad je recimo, moram da kažem, znam da će me napasti odmah, čim nešto kažem, odmah me napadno sutra ujutro jedno 50 ljudi. I novine. I novine, naravno. Kaže genetika, imate test, izvadite sad vaš genom, imate sve gene i sve znate i tako dalje. Potpuna nebuloza, potpuna budalaština. Što to uopšte znači što vi imate neki gen? Pa vi imate 250 ljudi opisane u svetskoj literaturi koji su takozvani homozigoti. Znači imaju oba gena za cističnu fibrozu, a nisu bolesni. Kad vi nađete gen, šta znači taj gen? Ništa. Šta je cistična fibroza? To je jedna teška bolest pluća, recimo, na primjer. Ili creva. Evo, uzmite primjer, ovo sad što je modern, ovi geni za karcinom dojke, ili tako. Znači, ako imate ne znam koliko gena, vi imate rizik za karcinom dojke. Koliki je taj rizik? Kaže 80%. Ali 52. godine je bio 20%. Sa istim genima. Prema tome, nisu geni problem nama. Nama je problem spoljna sredina. Mi treba da minimizujemo, kad si me prošli put pitala kako da pobegnemo od osiromašenog uranijuma, kad sam rekao na Mars, valjda tamo nema, ne znam da li tamo postoji, mi ne možemo da pobegnemo od faktora koji su oko nas. Mi moramo se slikamo ponekad. Ali bi sve te faktore, po mojom mišljenju, trebalo minimizovati i pokušati da se minimizuju delovanjem nekih stvari za koje znamo da pomažu. Znači, ovo što sam rekao za ginko, za ovo, sada ne davim i tako dalje. Ne, ne, davite, ja sam vam zato zvala. Šalim na stranu, imamo nekoga na vezi, ali moramo da pomenemo i druge vrste pregleda, kolonoskopija, gastroskopija, drago mi je da ovo više ne mora da se pije barijom za početak, ali da vidimo šta je od svega toga dalje zaista tako neophodno. Može li jedno pitanje? Vi ste postavili, ali ste mi odgovorili na to pitanje. Koje? Postavili ste pitanje da li su bolji mladi ili stari doktori. Pozvali ste stavljanje doktore u misiju. A doktorice? Nadam se da će u sljedećem misiju biti mlađi doktori dati kompetentnije zaključke. Odgovaram pitanjem na pitanje. Što se tiče kolonoskopije, odnosno pregleda, on ne pripada radiologiji, to pripada, znači, endoskopiji i to je potpuno bezopasna metoda. E, to me verujem da je bezopasna. Ono što je sjajno, recimo profesor Boder sa VMA, koji je jedan od velemajstora, koji perfektno radi, ono što je jako bitno, radi se često u lakoj anesteziji. Dakle, potpuno nema nikakve mogućnosti da pacijent da trpi neku neprijatnost, da se pomeri, da prosto ošteti kolonoskopom creva, odradi se pregled, egzaminator gleda na miru, može da stvarno eksploriše crevo posle pripreme koje se obavi na par excellence način i dobije dijagnozu, ako treba da čupne parče, da napravi patohistologiju, idealno. Sljedeće, šta ste pitali, gastroskopija, isto tako. Neprijatna je, ali se anestezira, naravno, guša, tako da kažem srpski rečeno, i isto se izvede i u rukama dobrog egzaminatora. Ista stvar pretpostavljena za bronkoskopiju.
ista stvar, pretpostavljam, i za bronhoskopiju? Nije baš ista stvar, zato što je bronhoskopija mnogo, mnogo neprijatnija. To zna jako dobro profesor. Evo čemu se radi. Prvo, ne samo što je neprijatna, nego bronhoskopom vi ne možete da zađete u kompletno plućno krilo, odnosno u oba plućna krila, tamo gdje hoćete. Pogotovo kad vrhovi, znači imaju zone do koji ne može da dospe. Treća, četvrta generacija i onda ne možemo da vidimo periferiju, recimo, na primjer. Drugo, bronhoskopija je neprijatna za pacijenta, zato što ide kroz grlo, grlo je i tako dalje, ima raznih tu, da kažem, problema. A osnovni problem jeste, kad sam ja učio bronhoskopiju, onda sam ja pitao tog Nemca kod koga sam bio, koliko mi treba da naučim. On je rekao 7 dana da naučiš da radiš i 50 godina da naučiš da šta si video. Pošto tu ima različita granjanja, varijacije i tako dalje. Tako da je, da su to, ali tu bi se, tu ne bi rekao da je tu problem. Nije problem kolonoskopija, gastroskopija. Mislim, to su metode koje su vrlo dragocene, vrlo dijagnostičke. I potpuno bezbedne. I daju rešenje. Vi tu imate biopsiju. Za razliku od magnetne rezonancije, vi kad dobijete magnetnu rezonanciju, potpuno se slažem s Gagom. Evo, nazvali smo pričali... Da, malo čas sam ja rekla, ako to mogu da ponovim. Uradite ovo što sad svi vole kičmu da slikaju. Da, i vi dobijete pozitivan rezultat. Svako ima na magnetnoj rezonanciji degenerativnu izmjenost ili neki diskus ili početni diskus. I ako vi ste takva psihološka struktura ličnosti i fiksirate se za to, vi smatrate sebe bolesnim, a živjeli biste potpuno bez ikakvih tegoba sa tim, jer je to uobičajeni deo starenja. Mislim, da se pojavi degenerativno izmenjen diskus ili nešto. A onda se pacijent fiksira, kaže, ja imam diskus herniju, onda neće da se bavi sportom, neće da trči. Što s vama spava na vratima? Skinu vrata, legnu na pod. Imamo nekoga na vezi. Čekajte, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Hvala vam na strpljenju, izvolite u programu ste. Halo, dobar dan. Čujemo vas, izvolite. E, ja vas vidim, Jovana, molim vas, zovem vas iz Novog Sada, ja sam Jovanka. I hoću da vam kažem, to što sve spominjete danas, magnetnu rezonancu, gastroskopiju, to sve, sve sam ja to radila. I CT i sve. I hoću da vam kažem da to nikakvi nisu opasni pregledi, jer ja bi već umrla za 3 godine. A moj glavni problem je, šta hoću da vas pitam, pokušavam non stop, a dopada mi se doktor Nestorović i ovaj doktor radiolog i svi drugi, zašto ja... To sve je oženjeno. Da vam kažem, imam povećan CA19-9, to znači ukazuje na tumore debelog creva. On treba da 36, a ja imam 69, već 3 godine. Imam B12 vitamin, 1500, a on treba da je 400, ne znam nije. Da vam kažem, znači, ja sam iz Novog Sada, bila sam privatno, i znači i na magnetno, i kod dobrih doktora, baš doktora koji znaju dobru dijagnostiku i platila 90.000. I 3 godine ja imam uvek iste nalaze i svi kažu, hvala Bogu, mislim, potpuno mi je krvna slika, kako da vam kažem, mirna, sem ove dve što iskaču. Ko će meni reći, ja mislim da nemam ni rak, jer to 100% tvrdim. I tvrdim, kogod se boji ovoga i što povraća, da je to njemu razlog njegovog straha. Ja tvrdim, meni nikad nije želuda zadrhtao da ja od toga ništa nemam. Pitala sam, da li je moguće da sam se rodila sa tako nečim, sa tim povećanim tumor markerima i sa B12 vitaminom. Da li neko zna šta ću ja i kako. Ali moram ići na kontroli, ja se redovno kontrolišem, redovno vadim krvnu sliku. Vi zvučite sjajno i pritom ste... Da ne budem više opširna. Kod doktora Ivana Nikolića u Sremsku Kamenicu, on je, mislim, patofiziolog, eto, da imam nekog da me kontroliše. A jeste, sad kad mi radim CT abdomena, rečeno da na 12. palačnom crevu, stvari na vrh pankreasa, imam nešto kao zgužvano. A meni je pre 30 godina rađena gastroskopija sa tim baš čudom barijom i onim što se gurva i tad je rečeno da ja sam imala čir na 12. palačnom crevu koji je pukao i da je tu ostao ožiljak. Ja jedino to znam da kažem. Vi zvučite odlično, vrlo dobro raspoloženo i vrlo odgovorno obzirom da idete na sve te kontrole. Možete da ostanete na vezi. Ja mislim da je ovo za gospodina Nestorovića, pošto on voli da tumači te skale, da nešto treba da bude od do, i baš po tom pitanju da li sam možda takav rođen. Prvo, mislim, mi... Evo, budite na vezi. Razumemo. Mi pokušamo da lečimo bolesne ljude. Mislim, mi ne lečimo nalaze. To je prvo. Mislim da je to veliki problem sadašnje medicine. Vađenje analiza i lečenje nalaza. Imate moju omiljenu analizu, je li tako, holesterol, lečite bolest koja se zove povišen holesterol. Ja ne znam da postoji takav bolest, mislim, ali evo, recimo, ja sam
sad normalan, mislim, bio sam bolestan, imao sam 6, pa sad imam 5 i sad sam normalan. To je potpuna budalaština. Kad sam ja studirao, bilo je 7,5. To nisu normalne vrednosti. Krvni pritisak. To morate da imate. Krvni pritisak, kolesterol, šećer u krvi i tako dalje. Te se vrednosti stalno menjale, uglavnom naniže. I sad se postavlja pitanje, šta je normalna vrednost? Normalna vrednost nije normalna vrednost, to je statistički prosečna vrednost. Vi uzmete 10-15 hiljada ljudi određene starosti, uradite i kažete, evo ovi ovde imaju su na 50-om, mi to kažemo percentilu, to je neka srednja vrednost, ovi koji su preko 97-om percentila, ispod 3. percentila, to je to neko otprilike, e ovo što iskače gore-dole, e pa to je nenormalno. Da li je to stvarno nenormalno? Nije. Nije, naravno da nije. Jer ljudi postoje visoki, a i gaga smo visoki, jel tako? Ima niski ljudi, ima srednji ljudi. Prema tome, vrednosti koje iskaču nisu znak da ste vi bolesni. To je znak samo da imate povišene vrednosti. A bolest ima svoje manifestacije. Karcinom debelog creva ima svoju kliničku sliku, mislim, koja se može videti kolonoskopijom. Sad je, ja mislim, sam oduševljen ovim novim dijagnostičkim metodama da ne mora se radi kolonoskopija, ali tako da to možda se uradi ovim novim imidžnim tehnikama, ali previše se pacijenti oslanjaju na rezultate, previše leče rezultate. Ja ovo, kada je rekla koleginica, to mi se svidelo da lekar uradi veliku dijagnostiku, ali ja mislim mnogo važnija funkcija lekara primarne zaštite jeste kad stignu nalazi, da on te nalaze protumači pacijentu i dodabere šta će da mu da. Jer kad se oni vrate od kardiologa sa najmanje 14 lekova, od endokrinologa sa 2-3 leka, od psihijatra sa 2-3 leka i tako dalje, mislim da on ne treba da mu prepiše sve te lekove, zato što mislim da pacijent ne može to da preživi, nego da napravi neku sintezu i da pacijentu kaže šta je njegov glavni problem, koje su mu glavne tegobe i da ga praktično leči. 3 godine ona ima iste nalaze. 3 godine ima iste nalaze, što znači da je zdrava, de facto. Što znači da je zdrava žena, mislim, naravno. Bez ikakvih tegoba. Mislim, ja isto, mislim, to će grubo da izgleda sada, ali ja sebe i svoju porodicu lečim na taj način što, mislim, ako nisam bolesna, ne pregledam se. Mislim, moja čerka je to govorila kad je bila mala, mama vodi nas kod nekog doktora, ti sve lečiš komovom rakijom, ja stavim oblogu, ako kašlje ili nešto, ne mora odmah da pije antibiotik ili da, ne znam, pije nekak lek, znači... Komovica za uganuće, povišenu temperaturu, upalu grla i opadanje kosa. To sam rekla onako kao opšte mesto, nema veze, nije uvek to, ali kažem, ne može gospođa da da 1000 evra da se leči u iščekivanju kad će se razboleti. I u tom iščekivanju će se stvarno razboliti. Ali s druge strane, oni ne cene lekare opšte prakse koji kažu mi imam ništa. On kažu pa ovo ništa ne znam. Meni nije ništa. Ali, znate šta, to je velika stvar zaista do lekara i do samog stava i odnose sa pacijentom. Dijagnostičke procedure ne treba deliti samo na invazivne i neinvazivne u smislu da li će pacijentu biti komforno da uredi kolonoskopiju ili mu neće biti komforno. Sama činjenica da mu je ta dijagnostička procedura zakazana, da on treba da čeka narednih 3 meseca i ne može niko od nas da kaže da neće razmišljati ta 3 meseca, možda sam bolestan, a možda ipak nisam bolestan. Pa ovo što ste vi rekli, imam sada problem sa diskusom, sad definitivno spavam na vratima. To je sigurno. I ne dižem teže od 5 kg. Ma ni slučajno, pa to može glave da mi dođe. Tako da u potpunosti naša odluka da uputimo pacijente na neke dijagnostičke procedure remeti njegov normalan kvalitet života. A mi se opet vraćamo na to da mi ne treba da ih upućujemo na gomilu dijagnostičkih procedura u nameri da će nam negde iskrsnuti dijagnoza. Treba ostvariti dobar kontakt sa pacijentom, treba ga saslušati. Nismo džabe učili o toj anamnezi i o tom pregledu koji danas zaista pacijenti ne podoštavaju. Ono kad dođe kod opšte prakse kao da izmerimo pritisak, da se skinete, da pregledamo malo da li postoji neki problem, jetru, slezinu, da pipnemo, da vidimo šta možemo da uradimo. Da uradimo EKG, nismo ga ni spomenuli sve vreme. Ne, niko više EKG. Danas kažu EKG može da se baci dok ne nosite holter, da mi nemamo realnu sliku stanja vašeg srca. Ja se zaista sa tim ne bih složila. EKG je prvi pokazatelj koji nije baš toliko za nepodaštavanje. Ako čovjek ima tegobe koje se nastavljaju u nekom dužem vremenskom periodu, onda treba da se ide i na dalje dijagnostičke procedure. Ali zaista ne smatram da ga odmah treba bombardovati sa svim analizama, samo da stekne utisak da se oko njega nešto radi. Ajde da vidimo da li može nešto da promeni tim načinom.
načinom života. Okružen teškim bolesnicima. Psihološki idealno deluje na to da može da se pogorša stanje. Ako vi, znači, ako samo naslutite da se o nečemu radi, onda je u redu, ali ako imate čitav niz psihičkih tegoba koje se somatizuju i koje uopšte nemaju nikakve veze sa objektivne, ova gospođa je pravi pokazatelj, da ona godinama iščekuje da se razboli. To je, mislim, to zato što ima povišenu vrednost nekog jednog tumor markera. Vi imate sad taj tu potpuno jasnu situaciju, to je zadnje dve godine potpuno jasno da psihički stres izaziva gomilu bolesti. I konačno je prošle godine dokazano da izaziva i karcinom. Pre tome to hronično nezadovoljstvo, hronična napetost, hronično loš brak, problemi, siromaštvo i tako dalje, su apsolutno sigurno dokazani. A ono prizivanje u smislu hipohondrije? Prizivanje, hipohondrija takođe. I sad se zna i mehanizam kako to funkcioniše, to je meni interesantno. To ide, a potpuno isto ide kod svih bolesti. Ide preko tog interleukina 6, to je jedan citokin, da kažem, univerzalni koji u stvari pokreće zapaljenje. I sad sve citokin, taj interleukin 6, imate depresiju, povišen interleukin 6, imate dijabetes, imate tumor, sve interleukin 6. U stvari, u suštini, izgleda da psihička napetost ima dve, tri vrste načina koji deluje. Nešto deluje mozak s uzbijanjem nekih materijalije. Jesu interesantan mehanizam, u stvari, da mišići koji su tonusu, kad ste onako, kad ste napeti, jel tako, onda znate ono kako boli vrat, kaže, mene jedno vreme boleo vrat, ja sam recimo imao probleme sa leđima. I toko isto, mislim. Onda ja se nisam slikao, ja se vrlo redko slikam, nisam taj tip, što bi rekli. Niti vadim krv, ali onda sam ja nešto kao probao, išao sam kod razni, ovi moji prijatelja, jedni kažu, radi vežbe, fizijatri, ovi kažu, ne, nikako vežbe, si normalan, ovi kažu, spavi na tvrdom, spavi na mekom, i tako dalje. Onda sam ja krenuo to malo da čitam i ustanovio, kažu da je to psihički problem u stvari. Novi vodiči za bolove u kičmi kažu da treba da budete opušteni, idete na jogu, ono mindfulness, ili tako, i akupunkturu priznaju od metoda, nema više lekova, recimo. I onda sam ja odlučio da neću da me boli više vrat, je li tako? I to sad deluje malo blesavo, ali kad osetim da me boli vrat, ja za inat neću da me boli vrat. I to sad funkcioniše, meni više ne boli vrat. Mislim, ne znam kako to da kažem. Ja vam verujem. Ali taj spazam mišića u stvari koji izaziva bol u vratu, koji proističe s toga jer vi čekate da određeni pokret, recimo, vidite koliko je to interesantno, recimo, sad malo davim, ali ispitivali su pacijente koji imaju bol, na primer, i hoće ga bode iglom, na primer, te pacijente koji imaju preosetljivost na bol, i njega boli pre nego što igla dotakne kožu. Naš mozak zapamti šta ga boli, šta je bolni stimulus, ona njega reaguje pre nego što ga bodete. To je ono, one Hitlerove metode, ona kap koja kaplja, ona umre očekujući kap sledeću da padne na njega. I on nauči da vas određeni pokret boli. I vi morate da ga odučite od toga suprotnim, da kažem, mehanizmom. I to možete da uradite relaksacijom. Prema tome, mišići koji su u tonusu, vi ste stalno zgrčeni, ljudi su stalno, kako kažu moji pacijenti, oni svi imaju bolove, kao tu me guši. To je klasika. Steže me u grudima. Steže me u grudima, tu me guši, ne mogu da udahne vazduh. I vataju vazduh. Svaki dan dođe dvoje, troje koji vataju vazduh. I u stvari, u suštini, oni naprave zapaljenje. Mislim, oni stvarno naprave. Na početku to je psihogeno, međutim, ništa ne postoji što je psihogeno. Postoji nešto psihogeno u ortopediji. Mi imamo sada sve veće... Evo, ovo o čemu je govorio profesor Nestorović, taj bol u vratu, da postoje sve više ljudi koji veruju da svi ti bolovi paravertebralno zadnje duškičme su vezani u stvari za somatizaciju tegoba, nezadovoljstva. I da samom spoznajom da imate psihičku tegobu, bolovi prestaju. Kod skoro svih, to su rađene neke velike studije u Americi, da. Evo, mislim... Ja ću da kažem pacijentu ambulanti. Mi govorimo sada ovako, praktično neobavezno, ali zaista te paravertebralna muskulatura i taj spazam su uvek u vezi sa nekim stresom. To se odrazi i na stopala i na kukove, jel? Pa, može se odraziti na sve mišiće i tetive i tetivne omotače, ta upala o kojoj je govorio profesor Nestorović, ali svakako, mislim, mi se svi ovde se bavimo lečenjem zapadnom klasičnom medicinom. Ajmo sad, zapadna, doktore, molim vas. Zapadna klasična. Ako ja imam glavobolju, ja bih kod vas došla tako što još uvek na sebi imam holter, imam magnetnu rezonancu vratnog dela mozga, najvjerovatnije imam i snimak krvnih sudova da nije negde suženje. Vratnog dela kičme, izvinjam se. Vratnog dela kičme i mozga. Znači, moram da imam te rezonance sa sve holterom i tako dalje i onda kažem, evo vam papir i zašto mene boli glava.
Ajmo malo da se opet vratimo unazad, da ne bi bila pričalnica, jer nas dosta ljudi gleda i sluša, pogotovo eminentne doktore, naravno i vas kao voditeljku, da ne odlutaju ljudi u drugu oblast, odnosno stranputicu. Ne bojim se, ja nemam nijednog razloga. Prvo za ovu gospođu da znam da sam ja doktor Gaga. Mislim da je pitala u Novom Sadu, znala bi ko je, pa me ne bi nazvala samo radiologom, ali nebitno je u ovom trenutku, zato sam i ponovio. Dakle, postoje algoritmi lečenja vrlo dobro zapisani i koje preporučuje naše ministarstvo zdravlja i koji su učeni na fakultetu, tačka, pod jedan, pod dva. Tačno se zna koje bolesti mogu da budu maligne, odnosno koje godine otprilike životni dob. U životnoj kojoj dobi čovjek može dobije karcinom debelog creva, u kojoj životnoj dobi može dobije karcinom dojke, grlića materice, i tako dalje. Niz oboljenja. Dakle, nećemo očekivati svakako, recimo, infarkt miokarda kod čoveka od 20 ili 25 godina. To je raritet. Znači, kad se pogledaju statistike koje voli naš nestor, mi moramo... Jel vi vidite da je onkologija puna deca? Ja zapravo se i bavim onkologijom, odnosno jako teškim pacijentima. Dakle, prva stvar koju treba da uzmem u obzir se zove prevencija. Da li da napravi neki pregled ili ne, mora da ode do doktora i prema toj starostoj nekoj strukturi, a i te gobama, da mu doktor kaže treba bi to, to i to. Proveri, tačka. Tu nema sad da mi nagađao, vidi, mene boli ili ne boli, da će da bude, a možda neće i sve neće. Hoće. Mnogo je moj kolega pomrlo, dobilo infarkte, kaže mene neće. Hoće. Sa visokim holesterolom, pušenjem, alkoholisanjem i tako dalje. Dakle, prevencija pod jedan, pod dva. Razgovor sa domicilnim doktorom. Šta znači? Mi smo ovdje potrošili određeno vreme. Tvrdim vam da u okviru raznih praksa, privatnih i državnih, ovo vreme niko nije posvetio pacijentu. Tačka. Je li tako? Sumnjam. Uglavnom, ne. Kada govorimo o vrhunskoj medicini, govorimo o kliničkom centru, sada dete kliničkog centra, a opet i o prijateljim praksama koje se bave vrhunskom medicinom, vi morate da imate apsolutno sjajnu saradnju s čovjekom koji prati pacijenta, dobro ga pregleda, ima s njim jedan dug razgovor, napravi razne analize, a onda indikuje određeni pregled sumnjajući da li nešto može da bude ili ne može. Molim vas, u skandinavskim zemljama je provera grlića materice sišla sad sa godinu dana na 6 mjeseci, čak mislim na 3 mjeseca. Zakonska obaveza nema. Zašto? Zato što neko treba vama da plaća posle lečenja. Posle kuknjaja po novinama, skupljenje para, ovaj bolestan, ovaj bolestan. Nije išao na kontrolu. Znači, meni nije ništa. Prave se ludi. Vi znate mi kad saberamo te kontrole, ima da ono da uradi EKG. Ako kardiolog kaže EKG, EKG. Ako on proceni da nešto nije okej, pacijent se žali, kaže, daj onda holter. Znači, a ne odmah holter ili ne odmah magnetna rezonanca. Znači, mola, taj algoritam se uči, zna, jedino što razne pričavnice, ljude skrenu, ljude ide ili čuti, pravi se lud, ili, pazite da kažem, zašto postoje te takozvane podmukle bolesti? Karcinom debelog creva veličine, recimo petoparca, hoće da metastaze u plućima. Čovjek nikakve te gobe nema. Dakle, starostna grupa iznad 50-55 godine treba određene analize da radi i da proverava. Da ne bi došao iznenađen da je pun metastaza. Onda nas košta, pa imamo jadne plate, kuknjava daje ovdje zračenje, drži prži, prošao voz. Odnosno, odradi se nešto, ali život tom čovjeku je dovoljno zagorčan, a i to zagorčanje ne treba drugo. Znači, nažalost, takvog čovjeka gubimo. Prevencija, prevencija, prevencija. Da li vas vrat boli? Ja mogu da vam kažem, bezbroj njih dođe, uzak spinalni kanal, degenerativne promjene, da. Jel mogu one da budu bezopasne? Mogu, ali mora se uradi i MMG, nije se ima u magnetnoj rezonanciji. To je elektromiografija da se vide da li su živci oštećeni, koliko su oštećeni, da li ide neka terapija. Znači ne, boli ga vrat, pa nema veze. Ček, ček, ima veze. Ne morate boliti. Mogu kaj svoj, bar ne boli me ništa. Mogu da nosim i cipana, da si ima 41 broj, ja nosim 46. I kažem, dobre su, nisu dobre. Dakle, mora po algoritmu piše drugo. Naš zakonodavac je tu relativno, on je konkretan, ali nemamo sankciju. Ljudi moraju određene preglede, kao i vakcine, da odrade, obave i onaj ko to ne odradi, mora da snosi šta? Da plati svoje lečenje. Kod vas je dosta toga po zakonima i po matematici.
Kod vas je sve prilično jasno. Čist zakon i matematika. Potpuno. Ne da je jasno. Ja sam neuroradiolog. Ja nisam običan radiolog. Bavim se mozgom i kičvom. Tu jedan, jedan mora bude dva. Tu nema cura malo trudna, mnogo trudna. Ili je trudna ili nije trudna. Tačka. Jasno. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje vama i vašim gostima u studiju. Hvala. Imam jedno zapažanje uopšte i naših gledalaca koji su pričaju šta im se dešava. Ja sam sve to iskusio na svojim, što se kaže, leđima i magnetna rezonansa i uopšte kolonoskopija i tako dalje. Pa ste dobro vi. Sve ukupno 7 operacija sam imao. Međutim, hoću da vam kažem samo, slažem se sa profesorom Nestorovićem i uopšte sa profesorom neurologom da Gaga, doktor Gaga. Prvo treba da imaju svoju psihu i psihički mora da budu stabilni i da znaju kod koga dolaze i da rade svoje oni rade svoj posao, a pacijent samo treba da razmišlja kako će da mu bude bolje posle operacije i da nastavi onim životom koje je živio. Zašto ste vi imali toliko operacija? Ja sam pre 30 godina imao morbus Crohn, Crohnovu bolest i 4-5 puta je operisano to. A pre 2 godine sam imao tumor hipofize. Zahvaljujući doktorici Danici Grujičić, njezinom timu, ja sam, evo, razgovaram sa vama. I evo, zakazao sam magnetnu rezonancu za godinu dana, znači u decembru treba godišnje. Nisam imao nikakvih nekih tegoba u vezi tih skenera i tako dalje. A koji su simptomi bili pre nego što ste došli kod Danice Grujičić? E, sad ću da vam kažem. To je možda neverovatno, ali je istinito i sreća, samo što ljudi mora da, pacijenti, da nađu svog doktora opšte prakse koji će da ga uputi na pravi put. Ja sam, nezavisno od svega toga, prvo imao sam suženje očnog vida. Znači u širini i sve, zato što je hipofiza narasla toliko, odnosno tumor, i pritiskao očne živce. I mene se to za mjesec dana od početka, od onog trenutka kad sam ja primetio da imam taj problem do doktorice Grujičić na operacijni sto je prošlo tačno mjesec dana. A umeđu vremenu sam bio i kod endokrinologa i sve to su ispali. Ja sam sad, što se tiče, izlečen i zdrav sam. I čestitam i mi pozdravljamo doktorku Grujičić, ne zbog vas i toga, ne zbog naše emisije, nego zbog svega što radi za Srbiju i Srbe u stvari. Uopšte i njezin humanitarni rad pratim i zahvaljujem se i sa time što ona radi. Da, hvala vam puno što ste se javili. Dobar lekar opšte praksi. Pitanje je da je on to što je tumorni vid, odnosno sta imao suženo polje, da je rekao nema veze, navići ću se na to suženo polje, da je čuto, sad bi taj gospodin bio slep. Tačka. Ne, ovako je došao kod neurologa, pa je išao kod endokrinologa, pa je došao na magnetnu, pa je došao na kod neurokirurga. Dakle, varijanta u kojoj... Ako vas boli vrat, može da bude mnogo, mnogo gadne stvari kod te vratobolje. A i ne mora da bude. Ili kad snimate glavu... A i ne mora da bude. Ono što sam ja htjela da kažem kroz ovo, dakle, kada dobijete tu diagnozu, jer kažu, za mnoge stvari, isto kao i za magnetnu rezonancu, tipa kičma i tako dalje, vrlo ozbiljni lekari, opšte prakse iz doma zdravlja, ništa posebno, su mi rekli nemoj naći će ti nešto. I to ne u onom grubom smislu, nego ovo što ste vi rekli, da takvi pregledi moraju da dovedu do nekih dijagnoza koje mi nikada nećemo zaboraviti. One realno do juče nam nisu smetale, nismo znali, nismo se time bavili, ne mogu da uzrokuju nešto, da se komplikuju vremenom osim starenja, isto kao i osteoporoz. Znate, vi imate osteoporoz, pa hoće to sa 45. Sve to nije izrečeno.
priči to. Ni ne treba da se uradi, ni treba. Znači, svaki pacijent je zaseban entitet. Vi treba da ga sagledate u celini, njegov psihički status, njegov emotivni status, njegov zdravstveni, laboratorijske analize, klinički pregled, sve. I da svakog pojedinca lečite na način kako smatrate da je najbolje. Uopštavanje je najgora stvar. Ali čekaj, doktorka, ako vam neko dođe sa 60 i kaže zamislite izgleda da je počela osteoporoza, šta ćete da kažete? Ali nemojte, vi ćete vrlo brzo doći do 60. Ma ja već imam osteoporozu, ja žurim tamo. Pa ćete reći, ja sam kad sam imala 17 godina mislila da je potpuno realno da neko ko ima 40 umre jer je star. Znači, starost nije limitirajući faktor da se neko leči ili da se dijagnostikuje. To je čak i, znači, ako neko ima 60 godina, on ima pravo na sve ono kao i neko sa 20. Ali, mislim, zaočekivati je da ima različite ideje. A s druge strane, mi smo jako siromašan zdravstveni sistem. Mi odvajamo na nivou pojedinca oko 150 eura po čoveku, kad se podeli na neosigurane, na one koji ne rade i tako. I ne možemo očekivati preskupe metode za svakoga. Samo recite, 150 evra, ne razumem, mesečna terapija. Na godišnjem nivou. Na godišnjem nivou. Pa ja toliko ovom sistemu da meseč. E pa, toliko, nisam baš sigurna, ali kažem, ne znam, nisam vas razumela, ali kažem, ako vi toliko odvajate, a ne znate šta je ono što vam pripada, onda ste vi nekad objektivno ljuti, zašto niste dobili neki pregled u tercijalu, a to zaista ovakav sistem u ovakvim uslovima funkcionisanja ni ne može da vam pruži. Znači, mi smo ušli u taj sistem američki, da se nalažemo. To nemaš mene, pare, to mene, nema zrači. Ne to, nego mi gledamo te serije američke, mislim, i svi hoće da se ispituju. Vidite, vi sad na zapadu imate ozbiljan problem. Ove engleske NHS-e kažu pred bankrotom. Oni ne mogu više da isfinansiraju taj broj pacijenata. Pacijenti su prekomerno idu kod doktora. To se zove overdiagnosis and overtreatment. Previše idu kod doktora, previše dijagnoze i previše lekova. To više niko ne može da izdrži. Evo da vam kažem nešto. Znate kakva je statistika u Americi? Znate od čega se najčešće umire? To je zvanična statistika. Od smrti? Ne, najviše se umire od kardiovaskularnih bolesti, od karcinoma i od delova vezanih za lečenje. Health-related deaths. Pola miliona Amerikanaca godišnje umre u vezi sa zdravstvenim sistemom. Od lečenja, neželjenog dejstva, lekova i tako dalje. Kontraindikacije. Jeste. Prema tome, ljudi sad očekuju da svoju vrlo često anksioznost, mi to sad zovemo hipohondrija. Ja ne bih to nazvao hipohondrijom. Ljudi su stresirani. Pazite, mi smo 35 godina, mislim, u nekom čudu. Mislim, kad je Gaga počeo da radi kod nas, Kenner, bili sankcije, ali tako beše? Tako je. Pa su posle bili ratovi, pa su posle bili ponovo, pa izbori, pa revolucije. Evo, pa vi ste verovatno dva rata preživjeli, 93. 99. Evo, vi kao najmlađa, pa možete kažiti da ste veteran. Prima tome, ljudi su stresirani. Da, živjela u tri zemlje i sve to je tačno, ali znate, mi recimo ovog čoveka koji se javio nijednog trenutka nismo pitali recimo da li ga je neko uputio na drugačiji režim ishrane. To je recimo, za njega je kašika lekovita. Hirurzi su uradili to što su mogli da urade. Ali umeđu vremenu, između tih operacija, šta je dovelo do toga koliko je on bio odgovoran prema sebi da se ta bolest ponovo javi? Govorimo o kronovoj bolesti, a ne o hipofizi. Ne, sve jedno. Tek od kronove bolesti je interesantna ta priča. Znači, on je morao, mislim, ne znam sad kako da kažem. Znači, on je morao malo progooglati da vidi da on treba da, recimo, dobije gliste. Jer gliste su jedini ozbiljno način lečenja kronove bolesti, jer su one prirodni antigen u stvari. Kronova bolest je bolest nepoznatog uzroka, ali znamo da je bolest čistih sredina. Znači, kako bih rekao, ljudi koji nemaju parazitoze, koji žive u lepim stanovima. I postoje ozbiljne, sad, to se zove helmintoterapija, to je vrlo sad moderno. Još nije došlo, jer farmaceutska industrija sad tek u nekim fazama dva razvoja tih vakcina za kronovu bolest i za te granulomatoze. Znači, oni recimo trebalo bi da uzima probiotike, da promeni način ishrane, je li tako, mediteranska ishrana i tako dalje. I to je mnogo važnije. Kako ste bili doktore? Pa, ovo što sam pričao malo pre na početku. Naši prirodni neprijatelji nisu bili zračenje, ne znam, druge neke stvari, nego infektivni uzročnici. Ljudi su živjeli pored reka. I kako su živjeli pored reka, šta je bio glavni problem? Parazitoze. Mi sad znamo, recimo, egipatski faraoni su bili puni glista. Recimo, onaj čuveni Ramzes, on imao cistercozu mozga, imao je u jetri, imao pantličaru, ili tako. I naš organizam je razvio mehanizme da to nekako suzbije. A to su ti granulomi. Znači, prosto rečeno, kad imaš parazita, on napravi oko njega kao tvrđavu jedan granulom, pa ga ograniči od ostalog dela tela. I on je tu relativno bezopasan.
I sad nema parazita, mi sad se perkamo, ali tako, 200 puta dnevno, žene se tuširaju, ovi sapuni, mislim, kupaju se svaki čas i tako dalje, nema tih antigena. I naravno, imuni odgovor čija je trajanje uvežbavano stotinama hiljada godina, sad je zaludan. Pojavi se nešto što je slično antigenski, to mi kažemo ono molekula mimikrija, pojavi se neki molekul koji liči na parazita, a ovaj ga napadne. To je tuberkuloza, recimo, na primjer, ili tako? Mikobakterijom tuberkulozu, znači tuberkuloza je za nas potpuno neškodljiv. A njega organizam prepoznaje kao nešto što ga podsjeća na nešto, pa ga napadne i vi umrete od tuberkuloze. Mikobakterijom tuberkuloze uopšte nije štetan za nas. Mislim, to malo čudno zvuči, ali niti luči neki toksine što će tkiva. Ono što vas ubije kod tuberkuloze je naša imunološka reakcija. Zato autoimune bolesti u skoku. Zato što mi sad nemamo prirodne antigene. I mi znamo da je to tačno, recimo, pacijent sa alergijom, pacijent sa kronom. Kad dobije gliste, on se poboljša. Odmah se poboljša. Jer organizam je razvio mehanizam za to. Ako neko ima alergiju, opet gliste? Isto gliste. To se zove helmintoterapija. Što radimo s glistama? Imate u Americi, Amerika je čudna zemlja, tako? Imate ljude koji prodaju žive gliste, ili tako? Ima ispod Brankovog, ali za pecanje. I ispod Pančevačkog mosta. Jeste, ne, ovo su posebne vrste glista. Recimo, na primjer, imate neka warm terapija, pa ne znam, imate tri gliste, ne znam, 200 dolara, šest glista, šest jaja glista ovoga, a sad Amerikanci, ako kupiš 9, onda imaš pola. Jel' tako? I ako još neko kupi, onda imaš pola. To je malo neozbiljno, mislim. Ali ako živite u nesterilnim uslovima, normalno, ne treba vam da kupite. Ali gliste od 600 dolara. Vi ste u susrednom kontaktu sa takvom. Dobro, ajmo sa glista da pređemo. Ja bih predložio da se vratimo na magnetnu rezonanciju. Za početak. Ajde sada kada već... A da pitam vas, ajde da postavim pitanje, da li vi imate obavezu da registrujete kola jednom godišnje? Da li je to državna budalaština, otimanje para ili neki logični sled? Vi ste potpuno u pravo, ali evo, doktorka je rekla da ona ima na raspolaganju 150 evra godišnje. Da li ako vam nešto lupka, krenuli ste na more, recimo za Grčku, lupka nešto, da li vi odete do majstora ili kažete nek lupka, ću daviti pojačat ću muziku, pa nek lupka. Koliko lupka, lupka? Ali nije baš, čovjek je automobil isto, može je slično. Da je poređenje. Ali evo, doktore, sad shvatite i vi nas. Za gliste ne mogu da shvatiti. Prošle su, o glistama ćemo odporiti. Gliste od 600 dolara, to vam posebno zanima. Šalo na stranu. Kada bi sabrali sve što su nam preporučili, ginekolozi za pregled, dojke, za mamografiju, za redovne ginekološke preglede, kardiolozi, za redovne kardiološke, o gastro... Isto. Znači, ista stvar je sa želucem, mozgom, krv, hemoglobin, ishrana i tako. Kada bi mi zaista išli na sve te kontrole, uključujući debelo crevo, snimak pluća i tako dalje, ja mislim da bi se mi, prvo što bi godišnje potrošili neuporedivo više od tih 150 evra koliko nam slajduje na godišnjem nivou, potrošili bi bar par hiljada evra godišnje samo na kontrole, a drugo da vam ne kažem, doktore, koliko je to straha što ste vi rekli, dakle, kad vam se nešto zakaže za 3 meseca, nije to baš isti kvalitet života kao kada ne razmišljate o tome, i vreme. Zamislite to. Zamislite da ja mom šefu svaki put kažem sad imam na kontrolu srca. Pa šta ti je sa srcem? Pa nije mi ništa. Pa sad imam kod ginekologa na kontrolu. Pa nije mi ništa. A jeste imali vi sistematski pregled koji su vas primali na posao? Ne. Pa, ja koliko znam, obično većina ogroman broj ljudi u koju god fabriku da ulazi mora da ima sistem. Ne znam zašto, pasti, ja ne znam zašto. Politika mi je to tražila i ja mislim Tanjug, je niko više. Eto, recimo, to je neka praksa koja je na zapadu. Ne možete dodati u Australiju ili ovaj Novi Zeland, pošto kažete se ja čovjek s Novog Zelanda, meni vrlo prija, i aboriđini mi prijaju, i ona novčanica i one pound, naravno, ili jedna funta, jer toliko je koštalo slikanje s njima. Znači, neophodno je da se napravi sistematski pregled. Neće da prime tuberane, polomljenom rukom, sa tumorima nekim. Ali Gago, ako Einstein ima tuberkulozu, će ga prime? Ne, da se bi... Ali neće ako je trudan. Neće ako je trudan i Einstein, ne bi primili. Ako je trudan, ne prime nikom. Odavde Einstein nije pošao. Dobro, ali hoću da kažem, ako nađu stručnjaka koji im treba, mislim, to je malo sad... Znate, ako vi tražite onaj kancelarijski plankton, što ovi zovu ovoga, obične službenike, vi ćete insistirati da oni budu zdravi i tako dalje. Ako imate stručnjaka, ekstra stručnjaka, primit ćete vi Stevena Hawkinga, pokojnog, mislim, i koji ima, jel tako, samo 3 mišića u organizmu kojima funkcioniš. Ja nisam, evo, moram da kažem, ja sam potpuno na drugoj strani od Gage. Ja ne verujem u preventivne preglede. Zato što postoji tu problem tumačenja. Recimo, kod mamografija konkretno,
2% dojki koje se otklone su potpuno normalne, to je statistika. Kanađani su radili jednu... Kako mislite, 2%? 2% dojki koje su proglašene na mamografiji nije to... 20%. 2. To nije, mislim, jedna metoda nije 100% egzaktna, ipak je to postoji slobodno sudijsko uverenje. Ali imate tu studiju iz Kanade, oni su 25 godina pratili 90.000 žene koje su išle na mamografiju, na skrininge, smrtnost je bila ista kod oni koji su posle 25 godine išle i koji nisu išli. Prema tome, koncept preventivnih pregleda je lep koncept, ali je dosta teško sprovodljiv i naravno ima taj element strahovito opterećenje zdravstvenog sistema i zamor materijala. Zamislite vi rentgenologa koji gleda 300 mamografija danas. Koji je njegova koncentracija kod prve, kod 46. 96. Dobro, ne gleda 300, gleda 40-ak, recimo. Pa dobro, ali... Ali kad ali Gabo, kad bi svi išli... Da u statistiku, morali bi da dodamo kada je specifična zemlja. Može bez prevencije, ali uz potpis da ukoliko oboli, zato što nije uradio preventivni pregled, podnosi troškove lečenja sam. Ende. Ali nije stvar samo u tome da li će ne raditi dijagnostiku. Ne govorimo o dijagnostici, govorimo o razgovoru sa doktorom. Da li ćete vi nešto otići da pregledate? Da li ćete vi nešto uraditi sa tom dijagnozom kada je dobijete? U kojoj meri ćete vi rešiti šta može zdravstveni sistem da promeni, već šta ja mogu da promenim, ja lično? Gde su moje neke zamerke u mom načinu života, u mom načinu možda ishrane, mog funkcionisanja? Čekajte, doktorka, sad kada bi vas poslušali, to onda znači... Pošto ja pušim, za mene je socijalno duplo skuplje. Tako je. Apsolutno. Ne bi vas ni primili u Nemačkoj da radite. I svaka preporuka. Odnosno, neću da vas osiguraju. Pa fašisti ne, zato ne igra. Ne, meni odgovara što se tiče posla i biznisa, medicini i odgovara. Vidite, svaka je preporuka da vi... Ukoliko ikako možete, eto, sve evropske zemlje su izbacile pušenje. U Italiji više nikada ne možete da zapalite cigaretu. To je tako kako jeste. I znači, ako sam ja pušač, sve bolesti pluća idu na ja sama plaćam. Pa, i kardiovaskularno. Tako socijalni sistem njihov... Boga mi bi vas koštalo domaćinski. To već ima smisla. Ali da ja idem, a da nisam pušač i da idem redovno na kontrolu pluća... Ne morate baš na kontrolu pluća. Ajde, nemojte da... Ali evo to ste rekli, sistematski... Nemojte da pravimo šalu od nečega što je preozbiljno. Lakše se pamti kada se šalu. Ružno je i ako karikiramo, jer neko ko nije baš dovoljno školovan, shvatit će kada ovi učeni ljudi vidiš, kada je, ne treba kontrola, neću ni dinam kontrola. Ovo je sad rekao doktor, kada je nešto je rekao, gledali sise, nisu gledali sise, ista smrtost. Ček. Koja je to grupa, koja je kategorija, šta su pregledali? Ne, ono što je rekao, Nestor, to posluša. Mi nemamo jasne dokaze da preventivni pregled... Izvini, to sam se bavio veoma ozbiljno. Znači, Engleska je objavila pre... 4 godine je objavljeno u Lancetu za 10 bolesti koje oni vrše prevenciju, između ostalog je bio karcinom debelog creva, nije bilo bitnih razlika u preživljavanju kod ranog otkrivanja. Ne znači da oni nisu otkrili više, ali oni, dešavalo se da pacijenti budu preagresivno tretirani, recimo, na primjer. Bilo je dosta pacijenta koji su umirali u prvim fazama lečenja. Mnogo bi bilo jednostavno, to meni mnogo zvuči nekako komunistički, nemoj se ljutiš, valjda mi smo svi bili iz tog vremena, pa sad ti rano otkriješ i tako kad rano otkriješ, šta znači rano otkriti astrocitam? Tumor mozga. Ništa, mislim umreći. Mnogo znači. Dobro, ajde sad nešto. Ima napredak, ajde, dobro, ima. Ne, ono što je, približavam se kraju emisije, ono što sam mogla da zaključim iz vaših razgovora, to je negde svedeno na taj, ajde, zaista se uz komor lakše pamti, ali da budemo kod ginekologa, ukoliko lekarka, ukoliko nemam simptome, pošto se ona prilično vodi tom vašom idejom, nema simptoma, na pipanje nema ničega, na grudima nema potrebe ni za kontrolom i preventivnim pregledom. Jesmo se razumeli. Što ne važi za grlić matericu. Što ne važi za grlić materice. Ili za matericu. Da, znači bazični pregledi za ono što nam godine nose, a to je sa godinama očigledno grlić materice, u određenim godinama pluća, kardiovaskularni pregledi, prvo se posavetujemo svi sa vama, svi kod vas, jel? Sa lekarom opšte prakse. Svi kod vas, dva puta godišnje, prije tome. I Jovana. Centar Medical, tako da bez... Joni, pa da sam znala, pa drugačije bi sa vama. Mnogo je važnije zdrav način života od preventivnih pregleda. Mi ne forsiramo dovoljno zdrav način života. Znači, naši pacijenti su debeli, ne kreću se, zloupotrebljavaju mobilne telefone, pogrešno se hrane, to su sve faktori rizika. I to je zato što nas ne slušaju. Ne slušaju. Mi svakom kažemo, znate, more zanesti kilaža. To je prava prevencija. Preventivni pregledi, kad su oni već skloni bolestima, ne služe ničemu, mi treba da ih naučimo da se ne razbole.
Mislim, kako da vode zdrav način života? Ja sam, juče sam gledao, izvinjam se sad za državno vreme, ali bilo mi je strašno interesantno, neki Japanac, neki Imamura je radio studiju za Svetsku zdravstvenu organizaciju 2011. godine o tome zdravoj ishrani. Vrlo iznenađujuće. Najzdraviju ishranu imaju ljudi iz siromašnih zemalja. Oni se mnogo zdravije hrane nego ovih iz bogatih zemalja, zato imaju mnogo ovoga. Što je dokaz da ta mediteranska dijeta, aktivnost, fizička aktivnost, meditacija, aktivacija mozga je mnogo bolja prevencija nego preventivni pregledi. Jer kad vi već otkrijete karcinom, pitanje je šta će na kraju da bude s tom osobom. Ajde da ne dobije, da učinimo nešto da nekako ako možda ne dobije karcinom, da smanjimo mogućnost da dobije karcinom. Ajde, ne pričamo o tome. A to je još i jeftinije, svakako je jeftinije. Ama ljudi, prevencija i prevencija. Nemojte da... Ali prevencija nije a priori preventivni pregled. Zdrav život, zdrav život. Ali pušenje je još jedna znak nesreća. A šta je vama zdrav život? Evo, jasno nam je. Šta je vama zdrav život? Koja je to onda mera kontrola i čega? Ovo što ste rekli sa godinama. Zna se u kojim godinama, koji je rizik. Što mu treba droga? Apsolutno. Što se tiče zdravog života, ovo što je pomenuo kolega Nestor, za Japance, ja sam imao prilike da budem par puta u Japanu, to je vrlo specifičan narod koji ima i najduži životni vek, koliko ja znam. Mislim, je prosek žena 90, a muškarci se popili sad na 88. A procenat obolenja raka debelog creva, statistička greška, ne postoji? Ne, vrlo specifično. Obzirom na ishranu, oni recimo imaju Epstein-Barrov virus i neke karcinome grla, vezano za njihovu populaciju. Kao što su recimo za narod, i lakše objašnjivo sljedeće, vrlo su neotporni na alkohol. Japanci i Kinezi, znači, te dve rase, odnosno te dve nacije, ne jedna ista rasa, mislim, žuti su, jel? Da. Pripadaju žuto rase, ali te dve nacije su jako neotporne. Fali im neki lecitin u mozgu, ali da ne ulazimo u dublju medicinu. Tako i oni imaju prevalenciju, prosto cela grupa naroda prema nekim bolestima. Tako da teško možemo poredimo neki karcinom debelog creva kod Japanaca i kod Srba. Potpuno besmisleno. Jasno. Ja ću vas zamoliti, ako je ikako moguće, probat ćemo da se nađemo u istom sastavu, zato što ova priča nije završena. Nećemo govoriti samo o prevenciji i o dijagnostici, pričat ćemo i šire od ovoga. Ja da spomenem prijatelje ove emisije bez kojih je posle ručka, verovatno. Privatna kuća, je li tako? Kao i što je naš hram privatni. Dakle, HerbaFast, bliži se leto, znamo čemu služi, za regulisanje telesne težine. To je, da bog da vam to bio najveći problem u životu. Da kako ćete da izgledate u kupaćem kostimu, eto to je poruka ove emisije. I naravno, možda su ova dva u sukobu, ali meni nisu. Medela štrudlice, a pre toga jedna ova HerbaFast, pa se vidimo negdje u junu. Na nekom otlikanju. Hvala vam puno što ste bili gosti ove emisije. Zaista ću biti slobodna da vas pozovem ponovo u istom sastavu. Ostanite u Skepi televiziju, nastavku Telemaster i Slađana Letičić. Vidimo se sutra isto.